nekoliko, čini mi se, važnih stvari. Najpre, vezano za jučerašnji skup u Beogradu, što se sadržajnog dela tiče, pokušat ću da kao predsednik Republike što manje govorim o tome, što se, jer bi svakako moja ocena bila izrazito negativna, ali ponekad ćutanjem ili time što nećete suvišne reči da izgovarate, učinite uslugu i sebi, ne samo drugima. I sam skup je protekao u demokratskoj atmosferi, što je veoma važno za nas i za našu zemlju. Bilo je sve onako kako to je potrebno da funkcioniše u demokratskim zemljama i demokratskim sistemima. Međutim, kako se skup završio, dogodile se stvari koje smo očekivali i za koje smo znali da će da se dogode, jer kada svakoga dana pretite, onda u jednom trenutku se dođe do situacije gde nasilje prevlada i to i izvršenje teških krivičnih dela. Zauzimanje međunarodne pruge, novoizrađene železničke stanice Prokop, stanice u Novom Beogradu, zaustavljanje motoputa i rada na samom mostu Gazela, nisu bili nikakav doprinos demokratiji, već upravo izvrgavanje ruglu demokratije kao oblika političkog režima i provođenje nasilja i volje manjine i terora manjine nad većinom. Želim da čestitam policiji, Bezbednostnoj informativnoj agenciji i svim našim bezbednostnim snagama na profesionalizmu, na trpeljivosti, na strpljenju, na poštovanju svih prava onih koji nisu čak poštovali prava drugih ljudi, sve suprotno od onoga kako se zbiva u mnogim drugim zemljama sveta, čak i intervencija koja je bila planirana, izvedena je i bez upotrebe i minimalne fizičke sile, dakle, i zaista čestitam policajcima na tome. Drugačije bi se svi oni koji su to radili proveli u svakoj zapadnoj zemlji, ali ja sam srećan što smo bez obzira na nasilje koje je provedeno protiv običnih građana, protiv naše zemlje u celini, što smo na tako uzdržan, miran i, rekao bih, mudar i pametan način reagovali. Čuli smo da je cilj uništenje privrede, odnosno da privredu, to što će oni da učine, pogodi na najjači mogući način. Pa ko su ljudi koji žele da naša privreda strada? Razumem ove iz regiona, razumem oduševljenje u Prištini sinoćnim skupom, razumem direktne prenose u Kurtijevim medijima, razumem fascinaciju, oduševljenje i pretnje, kako kažu u oslobođenju, kaže, nakon borba protiv Vučićevih zlodela, pa kaže, slobodna Bosna, ovo bi mogla odvesti Srbiju u građanski rat. Pa Jutarnji list, pa direktno, pa dnevno, takođe građanski rat u Srbiji najavljuju i nadaju mu se. Kaže, jedan autokrat želi devastirati prirodu da ostane na vlasti. Ja razumem njihovo oduševljenje. Ja razumem njihovu želju da Srbiji bude lošije. Nemam nikakav problem sa tim. Ja mislim da svaki čovjek kada pročita
ili sasluša šta se govori u Prištini, Zagrebu, Sarajevu i zvaničnoj Podgorici, potpuno mu je jasno na koje strane treba da bude. Svaki normalan čovjek u ovoj zemlji. I da istog sekunda sve izuzetno dobro ili odlično razume. Samo nisam razumeo zašto su ovi ljudi želeli koji žive u ovoj zemlji da unište privredu Srbije. Zašto je njima to bila namera? Valjda kad uništimo privredu, onda smo pobedili pa ćemo da sklonimo sve. I 100 puta smo im govorili, pa to se neće dogoditi. Zašto to radite? Pozivali smo na razgovore. Pozivala je predsednica Narodne skupštine na razgovore u Narodnoj skupštini. Nisu želeli da dođu na njih. Pozvao sam i predstavnike političkih partija i predstavnike različitih nevladinih organizacija i udruženja, najvećim delom plaćenih s polja, čak i onih koji govore da su tu samo zarad ekologije, najčešće su plaćeni s polja, i one druge koji nisu plaćeni s polja. Sve sam ih pozvao da razgovaram. Niko nije želao da razgovaram. Misli su da je razgovor pretnja, uništenje srpske privrede, zaustavljanje pruga i svega drugog. Nikada u tome nije bilo rešenje. Rešenje uvek u razgovoru. To što vam se nešto ne sviđa, rešavate razgovorom. A ne nečim progonom, batinanjem, zaustavljanjem života ili bilo čim drugim. Žao mi je što nisu želeli da razgovaraju. Ne, iću da razgovaram sa onima koji drugačije misle. Iću da razgovaram sa običnim ljudima. Iću da razgovaram o strahu njihovom koji postoji. Sinoć ste, mogao bih da vam pravim, ja sam noćas napravio jednu analizu, prvo sam ja imao svoje sastanke, onda sam i sa ljudima iz policije i bezbednostnih organa imao negde oko pola jedan smo imali dodatni sastanak. Ja sam njima već izneo punu analizu i koliko se i taj jučerašnji skup razlikovao od nekih drugih skupova i zašto su sve navike promenjene i zašto je drugačije i zašto ljudi više ne žele nemire i neredi i tako dalje. Ma koliko neko mislio da ih žele, ma koliko bile velike strasti podgrevane od strane jednog velikog kriminalca koji ne živi u Srbiji, a želi po svaku cenu da Srbiju zatruje i uništi. Reč je o Draganu Šolaku. Iću da razgovaram sa njima zato što sam sinoć čuo, čini mi se, jednu devojku koja kaže: ja sam tu da ne bih prala kosu flaširanom vodom, pošto valjda će voda da nam bude crvena, žuta, narandžasta, ne znam nijakove boje. Ja sam mislio da je besmisleno da na tako nešto i odgovaram, pošto je to naravno apsolutno netačno. Onda sam čuo da ljudi stvarno misle da će da nam se rađuju deca sa dve glave. Mislio sam da je besmisleno da na to odgovaram. Bilo me sramota da na takve gluposti odgovaram. Sad moram ljudima da kažem, ići ću da razgovaram, kažem da su to sve potpune neistine. Prvo, mi još ne znamo hoćemo li u to ići ili ne. Dobili smo neke studije, neke još nismo, tek ćemo da gledamo i da vidimo. Ne pada mi na pamet, tada se, kada bi trebalo recimo da krene kopanje, tad se završava moj mandat. Sa prvim nečima, rudnik i 2 godine po završetku mog mandata bi trebalo se otvoriti. I stvarno mislite da sam... Da li ljudi u Srbiji stvarno misle da sam blesav i lud, da ću da uradim nešto protiv svoje zemlje i protiv svog naroda? Da li stvarno to mislite? Vi više volite zemlju nego ja. Volite više zbog čega? Zbog toga što ste tako smislili. Ili možda znate više, imate više informacija nego ja, teško. Mislite da sam glup, da ne vidim kako su glasno ćutali svi zapadnjaci koji bi valjda trebalo da se raduju ideji da otvaramo rudnik. Nego su neki mislili da će jednim udarcem dve muve. Jedno je skloni Vučića, a drugo je ostaće nam to da se mi pitamo oko Jadarita.
Što ne rekoše kakve su sve laži iznošene? Hoću samo ljudima da kažem da ćemo da čuvamo našu prirodu, ne samo zdravlje naše dece. Kažu negde, kaže, zašto ste formirali zdravstveni tim, to znači da postoji opasnost. Ne, to znači da ćemo da pratimo za svaku eventualnost, da imamo punu prevenciju, najbolje lekare smo postavili. A vi ste nam kao argumentaciju suprotstavili argumentaciju Topalka, Seke, Aleksić i Cece Vojković. I to je valjda reč struke. A iz struke ste izbacili jedino koji vam je bio stručan u proglasu, to je profesor Cvetković, koji je upravo za rudnik. Pa mu niste dali da se pojavi i da govori. Dakle, samo oko sumporne kiseline, da kažem svima, pošto je reč o zaista besmislenim lažima. A onda ću vam reći šta sve mi mislimo tek da ispitujemo. I o čemu mislim da razgovaramo sa tim ljudima tamo. Dakle, sumporna kiselina se svuda u svetu koristi. Koristi se u poljoprivredi. Ne postoji sfera društvenog života gde se sumporna kiselina ne koristi. Svi je koriste na svetu. Danas je mi koristimo koliko hoćete. Danas mi imamo posebne teretne vozove i vagone koji su išli do skoro obilaznicom tamo oko Beograda na vodi i tako dalje, kada su nosili sumpornu kiselinu. Nema hemijske industrije u svetu, nema ničega bez sumporne kiseline. Ali sumporna kiselina kod eksploatacije jadarita u odnosu na bilo koju eksploataciju litijuma bilo gde u svetu, ona se ovde koristi u potpuno zatvorenom sistemu. Ispod tačke ključanja, ona inače ključa na 250 stepeni, ovde na 90 stepeni, nema nikakvih isparenja niti sumpornih kiša. Nemojte da lažete narod više. Meni je stalo, ja se obraćam onih 20 ili 30% ljudi koji su stvarno zabrinuti i želim da im objasnim šta nije tačno, sigurno nije tačno. Da li mi dalje imamo nepoznanica? Pa naravno da imamo. Da li je sve divno i sjajno? Pa da jeste, ja bih vam sada rekao ovde, idemo odmah i otvaramo rudnik odmah. Nego sam vam rekao, bar još 2 godine neće biti kopanja bilo kakvog. Nikakvo kopanja neće biti 2 godine. On se postavio pitanje, a što ste u stvari to radili? Što ste hteli nešto na silu, a znate da 2 godine neće biti ničega? Da sprečite razgovor, da sprečite istinu. Ne, zaista ste želeli i onim što ste pokušali. To jeste deo hibridnog takozvanog pristupa i pokušaja izvođenja na različite načine takozvanih obojenih revolucija. Druga stvar što smo mi bili spremni, znali smo sve. Da u detalj smo znali. Vi mislite da ste iznenadili nekoga time što ste uradili. I uvijek smo bili uzdržani, strpljivi, trpeljivi. Bez ikakvih problema, bez ikakvog nasilja obezbedili poredak u zemlji, javni red i mir. I to je to. Sve vreme su govorili o tečnoj jalovini. Mi ovdje imamo podzemni rudnik, nema tečne jalovine. Uopšte ne postoji tečna jalovina. Ima samo čvrsti otpad. A da li je sve idealno i šta mislim o toj firmi? Odmah vam kažem, mislim sve najgore. Zamislite ljude kojima se sve ovo dešava, a njihovi glavni funkcioneri otišli na more na brčkanje. I baš ih briga za sve. I bit ću najgori mogući policajac za Rio Tinto. Oni ne znaju, oni su razumeli. Neki drugi nisu. Gore ću im biti ja. Nego svi oni koji su stvarno i tobože se borili protiv njih, a u stvari želeli da se bez izbora dočepaju vlasti. A da li ima zaista zabrinutih ljudi? Pa naravno da ima. I zbog njih sam sve ovo i rekao. I zbog njih, kažem, uvek sam spreman da idem da razgovaram na svaki mogući način sa svakim od njih. I pogledajte paradoks. Sinoć su blokirali železnicu. Ne postoji ništa što je ekološki čist vid transporta kao što je železnica. I baš su taj uzeli da zaustave. Baš da nas podsete na to kako nismo imali ni vozove ni železnicu u vreme njihove vlasti.
Baš mi je drago što sam video Mariniku Tepić, ovo je bila istorijska prilika da sedne na prugu i da vidi prugu, pošto u njeno vreme 0 metara pruge je izgrađeno, nismo mogli ni da vidimo prugu, a ni vozvala nigde, makar ne putnički. A prosečna brzina vozova bila 26 km na sat. Pa mi je drago što je to mogla da vidi. Što je mogla konačno da vidi kako izgleda moderna pruga, kako izgledaju moderni vozovi i tako dalje. Da ne ulazim u to kako su se sjatili od anarhista i marksista, liberala, građanista do neskrivenih fašista. U pravom smislu reči, kako zove oni, srpska akcija i, Bože, sačuvaj, Nogo i ostali. Svi. A što, kako su to denu? Kako je to moguće? Pa moguće. Što je samo jedan cilj. Nemamo politiku, nemamo program. Ne znamo šta bismo u Srbiji da radimo. Samo znamo koga bismo da rušimo. I ništa više. Lica koja su počinila teška krivična dela, u skladu sa članom 290 i tako dalje, koliko sam ja razumeo, ali o tome će više Ivica reći, svakako će biti gonjena, pošto nemate pravo to da radite, da li u redovnom postupku, ovakvom, onakvom, to je već pitanje za nadležne organe. Još jedan put se obraćam ljudima koji imaju realni strah i koji stvarno misle da će nešto strašno se dogodi i želim da im kažem, neće se dogoditi ima baš ništa. 2 godine samo baš ništa neće dogoditi, a za te 2 godine mi moramo da razgovaramo i da vidimo šta je to što možemo da dobijemo, šta je to što neće da bude onako kako bismo voleli i tek posle toga da donosimo odluku. Ja se rukovodim samo interesima Srbije, samo me zanima šta je interes Srbije i ništa više i niko više na kugli zemaljskoj. I tako ću nastaviti da radim. Moja kancelarija, moja vrata otvorena su im uvek i u svakom trenutku. Uvek mogu da dođu da razgovaraju, mogu da mi prenesu šta je to što oni misle da je loše, šta je to što im preti. I onda možemo da razgovaramo o tome, ali da razgovaramo o činjenicama. A ne mogu teorijama zavere da razgovaram. Mogu da razgovaramo o referendumu, da zajednički sednemo. Hoćete li referendum na teritoriji grada Loznice ili ćete referendum na teritoriji cele Srbije? Sve može. Samo se plašim da kakvo god glasanje da postoji, da ćete uvek gledati kako da ga izbjegnete. Za nas je, da, što se tiče veličine, pošto sam prošli put, nisam precizno sve rekao. Dakle, Kolubara površinski kop je 60.000 hektara. Ceo Jadar je 220 hektara, odnosno 140 hektara je samo rudnik. 60.000 hektara je Kolubara. Bor je 1015 hektara. Dakle, Bor vam je 5, u zavisnosti od toga koju veličinu uzimate, od 5 do 7 puta veći. Pri čemu je Bor površinski kop, a ovo ovde je podzemni rudnik. Samo da to imate u vidu. Naravno, ima i ovamo podzemnih. Važno je da kažem da 15. počinju razgovori koje će voditi vlada sa sindikatima i poslodavcima oko minimalne cene. Rada u Srbiji, ja znam da su već jedni i drugi prosledili dijametralne predloge ili, dakle, potpuno različite, ali ja mislim da je važno da koliko god je moguće izađemo u susret onima koji imaju minimalne zarade, to je sve manje broj ljudi u Srbiji, u julu ih je bilo 99.000, dakle, ali želeo bih da ti ljudi osete brigu države, ti ljudi najteže žive, ti ljudi moraju da imaju drugu i treću platu u kući da bi mogli da prežive, da pokažemo tu brigu i da bude više od onoga što nam stopa rasta ili inflacija dozvoljava uvećanje. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije je jutros rano uspostavilo normalno funkcionisanje, odnosno stvorilo uslove za normalno funkcionisanje železničkog saobraćaja. Intervencijom koja je protekla bez upotrebe sredstava prinuda. Želim da kažem da smo se striktno držali policijskih ovlašćenja. Nijedno lice nije povređeno u policijskoj intervenciji.
niti i jedan policijski službenik. To je veoma važno upravo zbog toga što time pokazujemo da ne želimo nikakve sukobe. I zato se u to ušlo veoma oprezno i veoma znatno kasnije od samog početka ove blokade. Znači, to je sigurno prošlo jedno, ako su oni bili tamo na tom mestu kada negde oko 21 sat, znači to je 8 sati kasnije. Ali želim da krenem od početka. Znači, mirno okupljanje je slobodno u Srbiji. Policija nikad nije niti će sprečavati bilo kakvo mirno okupljanje. Isto tako, svaka sloboda ima i svoje ograničenje. Ograničenje je to da ne sme da se krši zakon, da ne sme da dođe do narušavanja javnog reda i mira, ugrožavanja bezbednosti drugih ljudi i bezbednosti zemlje. Takođe, postoji zakon kojim se reguliše kako se prijavljuje i održavanje skupa. I upravo zbog toga želim da vam kažem da policija tome ozbiljno pristupa. Ovo je prijava skupa koja je dostavljena Ministarstvu unutrašnjih poslova, odnosno Policijskoj upravi za grad Beograd. Znači, skup je prijavljen 30. jula, a onda je i prijavljen je kao stacionarni, znači skup na Terazijama za subotu 10. Onda je kasnije 7. augusta organizator Nebojša Petković, u čije ime je dopunu predao Marko Kovačević, su dostavili dopunu prijave skupa, gde oni kažu da u 19 časova počinje stacionarni deo skupa na Terazijama, gde će se okupljenim građanima obratiti govornici. U 20 časova počinje šetnja od Terazija kroz ulicu Kneza Miloša do raskrsnice sa Višegradskom. Okvirno trajanje skupa je 2 sata. Ovo je prijava skupa. Zahvalio bih se svima na podršci, pre svega našoj porodici. Ovo leto su bili tu, koliko sam ja video, oko svih nas i oni su nam sigurno najveća podrška svima nama igračima i trenerima i stručnom štabu. Napravili smo i takvu atmosferu, kao što rekao, od početka je to se gradilo, od početka ovog leta i nekog prošlog i onog tamo, neka novija ekipa. Tako da, eto, ovo leto možemo da budemo zadovoljni sa ovim rezultatom. Ja bih hteo da iskoristim priliku ovde da se pre svega zahvalim na podršci koju smo mi u Parizu i Lilu osetili od naroda, od naših navijača, i što je vrlo interesantno i što nas posebno raduje, od ljudi koji stvarno poznaju košarku i koje vole košarku i na kraju koji ne samo da žive od košarke, nego i žive za košarku. To je za nas ovako jedno veliko zadovoljstvo. Drugo, želim da se zahvalim ovde javno igračima, Bogdanu kao kapitenu ekipe. Nema velikog rezultata bez zajedničkog puta do tog rezultata. Taj cilj, taj put nije baš uvek bio lagan. Za velike stvari u sportu potrebno je puno odricanja, nailazi se na puno prepreka da bi se stiglo do cilja i mislim da je ekipa napravila jednu, ne bi ja sam rekao, atmosferu, što bi vi volili da čujete kakva je bila atmosfera. Pa ne, atmosfera, mi ne govorimo o atmosferi, nego u zajedničkom jednom putu do cilja i to je jedna ekipa koja je generacijski, 7 ili 8 igrača su iz iste generacije, 94, znači nikakve slučajnosti u vrhunskom sportu nema. To je jedna generacija
igrača rođenih 94. 95. koji su prošli sve praktično selekcije, na čelu sa Bogdanom koji je malo stari i momcima koji su malo mlađi, kao što je to recimo Petrušev ili Nikola Jović. Tako da ekipa sastavljena od ogromnog iskustva, da ne kažem i znanja, ali i od mladosti, sa jedne strane, sa druge strane, vrlo je, ja sam ponosan i mene čini to najviše, doživljavam najveću sreću što sam radio sa tim momcima, zato što su oni stvarno napravili tako jedan balans između sebe da se tu uopšte nije znao ko je tu najvažniji, ko vodu nosi, ko kosi, nego svi su delovali od samog početka pa evo i do kraja ovog našeg teškog turnira, rekao bih ove tri utakmice, to je praktično teško izdržati. Ovde se više ne govori samo o individualnom kvalitetu igrača ili talentu koji neosporno naša reprezentacija ima, nego se radi o ogromnom mentalnom sklopu izdržljivosti pre svega, jer te tri utakmice koje smo mi odigrali u Parizu, ja mislim da to nikada nije bilo i da se nikada neće ponoviti, jer je sam turnir bio veoma izazovan, dosta težak, težak u smislu i same organizacije, a sa druge strane izazovan, jer je to bio najbolji olimpijski turnir u istoriji olimpijskih turnira. Ja sam to i pre početka rekao da 9-10 reprezentacija su kandidati za medalje, to se i obustinilo. Videli ste koji je to kvalitet košarke bio na najvećem mogućem nivou, sa najvećim i najboljim igračima iz čitavog sveta. 12 najboljih igrača Amerike su bili u Parizu i svi ostali, da kažem, NBA igrači ili igrači Evropske lige bili su na tom turniru. To je bio jedan izuzetno kvalitetan turnir i napraviti uspeh nemoguće je bilo bez te, rekao bih, pre svega tog jakog team spirita koji je vladao među igračima i tog fokusa za svaku, za pre utakmice, za vreme utakmice, a i nakon utakmice, da se stigne do cilja, za to je stvarno trebalo izdržati jedna mentalna snaga koju su našim momci pokazali. Evo ja sad ovde, ja moram javno da im čestitam i da im se zahvalim za to što su uradili i meni pomogli. Eto, ja sam se trudio da njima pomognem sa mojim kolegama, trenerima, medicinskim stavom i smatram da je to jedan ogroman uspeh, ne samo kad je u pitanju rezultat, nego na način kako smo mi stigli i završili ovaj turnir u Parizu. Ako imaš pred sobom cilj, onda stići do tog cilja sigurno nije lako, ali imaš cilj i on te motiviše i on ti daje tu dodatnu i emotivnu i mentalnu, rekao bi, motivacijsku snagu da izdržiš, da se na neki način odrekneš, što kaže Bogdan, odrekneš nekih stvari, lepih stvari preko leta, da budeš sa ekipom i da daješ jednostavno, završi se utakmica, ne postoji ništa drugo posle utakmice, već priprema za sledeću utakmicu. To je teško izdržati, ali i ovi momci su to uradili. Tako je bilo manje više isto i u Manili i ja sam kao njihov trener i iz tih razloga mogli smo i mi da izgubimo sinoć od Nemačke, ja ne bih promenio stav oko svega toga. Tako da to je nešto što sa čim sam ja, čime se ponosim i zato im javno i čestitam na takvom odnosu i na svemu što su oni uradili ne samo ove godine, nego kao što Bogdan kaže, postoji tu određeni kontinuitet i drugarstva i radi se zajedno, moram da kažem. Ja sam dobio od igrača i primedbe i kritike i feedbackove i dobre predloge i loše predloge, da tako kažem, i predloge koji se meni nisu uklapali u moju neku, ajde tako kažem, moja neka pravila, ali uvek smo, na kraju krajeva, našli smo put do toga da ekipa ne trpi, već naprotiv, da
da se iz toga postigne još bolje igra, još veća pribrženost i verovanje u ono što mi radimo. Ali, eto, ja mislim da su igrači osetili sa moje strane da im ja verujem i stvorila se ta neka uzajemno poverenje i onda naravno dolazi i do sportskog uspeha i velikog zadovoljstva koje smo pre svega, naravno pre svega nama učinili, a i našim navijačima i našoj porodici i drugarima i tako dalje. I nadam se i vama koji ste došli ovdje na ovu preskonferenciju. Kao što rekoh ponovo, nije to odjednom nastalo, nego se gradilo i tim nekim poštovanjem i na treningu i na utakmicama i međusobno generalno ljudsko poštovanje koje imamo između nas i taj respekt, tako da svi su stavili tim ispred sebe i taj neki cilj, nismo ni mi znali koji su naši dometi, jel tako? Ali znali smo da su dosta visoki i verovali smo u to i to nam je onako bila ogromna motivacija i na svakom treningu i sastanku i gdje god smo bili, bili smo zajedno, kao što sam i rekao. Eto, trudili smo se da što više vremena provedemo zajedno da bi radili na tome. Iskreno, bilo je jako teško i fizički i mentalno pripremiti se za tu utakmicu, ali samim dolaskom na olimpijske igre znali smo šta nam je cilj i držali smo se toga i pored svih, ajde kažem, problema i svih tih teškoća, u glavi nam je bio samo jedan cilj, to je bila medalja. I kada smo znali, jer tu igramo za treće mjesto protiv Njemačke, znali smo šta treba da uradimo, znali smo da imamo taj kvalitet da pobedimo tu utakmicu i što smo im pokazali, stvarno smo odigrali dobar meč i došli do te medalje, što je, eto, kao što sam rekao, bio cilj, tako da ipak smo imali to u sebi da nađemo dodatnu energiju, da dođemo do onog što smo zacrtali i drago mi je da smo uspjeli u tome. Mislim, znam da se tu pamte samo posljednje utakmice i tako dalje, ali je turnir dosta bio težak. Ta utakmica meni generalno najteža možda u životu protiv Sudana. Ne znam. I od tada je krenulo već trošenje, pa onda posle te teške utakmice mi gubimo od Australije, ne znam, 24 razlike. Ono, nekako se to lako shvata taj kao te neke utakmice koje su prošle, koje su dobijene, ali ove s Amerikancima i za medalju nekako se, naravno, veća je pažnja, ali mi kao sportisti, mi znamo kroz šta smo prošli i to je ono što nas čini jačim i što nas ujedinjenjuje i to je to. Pa ja se apsolutno slažem sa njim, zato što je on čovjek koji je uvijek na zemlji, da ne kažem skroman, veliki stručnjak, on to sve gleda, naravno svi mi to gledamo pomalo iz svog nekog ugla. Ja sam i na toj pres konferenciji rekao, bez ikakvog, da se ne bi to sada shvatilo u ovom ili onom smeru, mislim da je Njemačka i nas za sve što se dešavalo u turniru, da ne ulazimo u dubinu svega, da je finale olimpijskog turnira trebalo da igra Njemačka i Srbija. Jer su oni zaslužili da to budu u finalu, svaki na svoj način, tako da se apsolutno slažem s njim. Poštovani gospodine ministre, poštovani direktore granične policije, zadovoljstvo mi je što danas zajedno sa vama mogu da uručim pomoć o opremi iz 2023. godine, donirana od Savezne policije Njemačke i Saveznog ministerstva unutrašnjih poslova u iznosu od oko 550.000 evra. Konkretno se radi o 10 terenskih vozila za kontrolu i patrolnu službu, 5 digitalnih video endoskopa, 10 uređaja za mjerenje gustine i 29 mobilnih termovizijskih kamera. Ova pomoć u opremi je deo policijske saradnje
Nemačke i Srbije, koja uključuje centralne oblasti kao što su granična policija i kriminalistička policija. Želimo da podržimo Srbiju u što bržem sprovođenju standarda EU i pravile za primjenu šengenskih odredbi. Naša saradnja je dvosmjerna. Zahvaljujemo se Srbiji što je uputila 16 policijskih službenika u Nemačku koji su podržali Nemačku saveznu policiju tokom evropskog prvenstva u fudbalu ove godine. Pomoć u opremi koju danas uručimo deo je podrške koja traje već 20 godina. Samo od 2017. do 2023. godine obezbeđena je oprema u vrednosti od 4,4 miliona evra. I ova podrška se nastaviti. Trenutno su u toku pripreme za pomoć u opremi za 2024. godinu u ukupnom iznosu od 750 hiljada evra. Podrška Srbiji u borbi protiv ilegalnih migracija i krijumčarenja ljudi je centralna oblast saradnje naših zemalja. Pored pomoći u opremi, praktičnog transfera znanja i bliske razmene iskustava koje traje već 20 godina i dalje proširujemo saradnju. Od 2023. godine na Beogradskom aerodromu postoji nemački konsultant za dokumenta i vize. Također postoje bliska policijska saradnja sa Saveznom kriminalističkom službom BKA. U 2023. godine Savezna kriminalistička služba obezbedila je obuku i pomoć na opreme u iznosu od 540 hiljada evra. A ove godine bit će izdvojeno dodatnih 370 hiljada evra. U aprilu sam imala priliku da Kriminalističko-policijskom univerzitetu u Beogradu predam donaciju Savezne kriminalističke službe koja obuhvata dva autobusa. Radujemo se nastavku naše bliske policijske saradnje. Ona predstavlja deo naše sveobuhvatne saradnje koja između Nemačke i Srbije postoji dugi niz godina i čiji je najvažniji cilj je podrška Srbiji na putu ka EU. Vaša ekscelencijo, uvaženi predstavnici ambasade Savezne Republike Nemačke u Republici Srbiji, poštovane kolege iz Ministarstva unutrašnjih poslova, zadovoljstvo mi je da danas prisustvujem primopredaji donacije Saveznog ministarstva unutrašnjih poslova Nemačke pripadnicima Uprave granične policije, kojom će u značajnoj meri biti omogućen njihov efikasniji nadzor i kontrola državne granice. Donacija koja uključuje 29 termovizijskih kamera i opremu za otkrivanje krijumčara ljudi i robe, kao i 10 terenskih vozila, još jedan je pokazatelj intenzivne saradnje koju Ministarstvo unutrašnjih poslova dugo godina ostvaruje sa svojim nemačkim pandamom, kao jednim od naših značajnijih donatora u podizanju kapaciteta srpske policije i partnera u borbi protiv svih vidova kriminala. U vremenima bezbednosnih izazova sa kojima se suočavaju svet i Evropa, tesna policijska saradnja je od presudnog značaja za efikasan odgovor na svaku pretnju kojom bi bezbednost građana bila ugrožena. Srbiji je bezbednost i odlučan odgovor kriminalu prioritet. Svesna svog geografskog položaja, Srbija odgovorno postupa i maksimalno se zalaže za očuvanje bezbednosti ne samo u okviru svojih granica, već i regiona i cele Evrope. Dosadašnjim rezultatima u suzbijanju iregularnih migracija, organizovanog kriminala koji ne poznaje granice, krijumčarenja ljudi i narkotika, srpska policija pokazala je da je po spremnosti i obučenosti pouzdan partner svojim kolegama iz Evrope i sveta. U svetlu aktuelnih bezbednosnih izazova koje sa sobom nose iregularne migracije, ovom donacijom ćemo, zahvaljujući našim nemačkim partnerima, osnažiti graničnu policiju u obavljanju njenog najvažnijeg zadatka,
a to je sprečavanje prekograničnog kriminala i zaštita granice Republike Srbije. Čuvanjem naše granice Srbija štiti granice Evropske unije, što je godinama unazad od izbijanja migrantske krize više puta dokazala. Još jednom bi se zahvalio Saveznoj Republici Nemačkoj i ambasadi Savezne Republike Nemačke na dosadašnjoj saradnji i kontinuiranoj podršci u osavremenjivanju i osnaživanju srpske policije, čime zajednički doprinosimo evropskoj bezbednosti. Iskreno verujem da će kolegama iz Uprave granične policije donirana oprema i vozila značajno koristiti u svakodnevnom angažovanju i želim da im poručim da nastave da predano i odgovorno obavljaju svoj posao. Hvala puno. Želim da uverim građane Srbije da nećemo dozvoliti ni jedan projekat, ali ni projekat Jadar, ukoliko ima i najmanjeg uticaja na životnu sredinu i zdravlje ljudi. Dakle, nemojte da potpadate pod uticaje raznih politički instruisanih, dakle, predstavnika bivšeg režima i opozicije, i apelujem na celokupnu javnost da svi zajedno sačekamo činjenice na osnovu kojih možemo da govorimo da li je nešto dobro ili loše za životnu sredinu i zdravlje ljudi pre svega. Rio Tinto su upravo predstavnici bivšeg režima doveli u Srbiju i tada govorili o tome kao najvećoj razvojnoj šansi za Srbiju. Dakle, i to je ono što stalno pominjemo i što treba uvek da imamo na umu. Dakle, o tom projektu se govori već 20 godina kao o razvojnoj šansi. Dakle, i svi oni koji su doveli Rio Tinto u Srbiju, koji su menjali zakone i propise kako bi Rio Tinto što lakše radio u našoj zemlji, sada su upravo najglasniji protiv tog projekta. Mi još jednom apelujem na građane da ne potpadaju pod uticaje, dakle da je dijalog na osnovu činjenica pravo svakog građanina. Dakle, da mi imamo upravo dijalog onog trenutka kada se predaju studije i kada vidimo da li je taj projekat dobar ili loš po životnu sredinu. Znate, da vam kažem, ja i moja porodica i, dakle, svi mi članovi vlade i naše porodice, kao i svi građani Republike Srbije, živimo u ovoj zemlji, dišemo isti vazduh, pijemo istu vodu i mi imamo za cilj i čisto i dobro kvaliteta i zemljište i isti taj vazduh, se trudimo da bude što bolje kvaliteta i voda. Tako da niko od nas ne želi da naruši kvalitet istog. Imali smo u prethodnim decenijama mnogo projekata koji su narušili upravo kvalitet životne sredine i zdravlje ljudi, mogu slobodno da kažem, čak i u polju Jadra, odnosno u tim okruzima. Imali smo zakatančenu fabriku viskoza od 2005. godine na kojoj smo pronašli preko 2.500 tona opasnog otpada, dakle, koji je bio nekontrolisano rasut tamo i niko nije brinuo o tome. Dakle, ova vlada Republike Srbije na čelu sa Milošem Vučevićem, sada pre toga sa gospođom Brnabić, je upravo smogla snage da skupi taj istorijski otpad, da ga tretira i u skladu sa zakonima i propisima upravljamo njim. Dakle, niko o tome nije brinuo. Takođe isto i jalovište Zajača i Stolice i sve ono što smo imali baš u tom okrugu što je narušavalo kvalitet životne sredine, o tome niko nije govorio, a neodgovorni političari koji su sada prvi na protestima i koji upravo i zagovaraju sve proteste i koji su najglasniji protiv projekta Jadar i Rio Tinta su nam ostavili taj otpad u nasleđe. Dakle, mi pokazujemo svakodnevno svojim radom da nam je i zdravlje ljudi i kvalitet životne sredine izuzetno važan. Dakle, trudimo se da radimo i druge projekte koji se odnose na bolji kvalitet životne sredine. Dakle, da gradimo kanalizacije, postrojenja za preradu otpadnih voda, regionalne centre, da zatvaramo deponije širom Srbije, jer sve to utiče na kvalitet i zemljišta i vode i vazduha. Stoga, još jednom napominjem da organizatori protesta žele da uzbune građane, pre toga su im uneli strah, dakle, i sve to na osnovu neodgovornih izjava, neosnovanih tvrdnji i sramotnih tvrdnji. Zato još jednom apelujem na građane da ne nasedaju na to, da će
oni biti upravo i svedoci i učesnici svakog procesa, da ćemo svi zajedno odlučivati o tome da li je nešto dobro ili loše za našu zemlju, ukoliko ima i najmanjih naznaka da će biti narušen kvalitet životne sredine i zdravlja ljudi, mi ćemo prvi odustati od tog projekta i biti oštro protiv njega. Ali isto tako da vam kažem, ja sam potpuno uverena da možemo da idemo još brže da se razvijamo, da ovaj projekat i može da bude dodatni motor razvoja Srbije, da možemo da ga realizujemo uz očuvanje zaštite životne sredine, dakle, i svega onoga što se očekuje od nas. Ali svakako da pre toga sačekamo studiju o proceni uticaja na životnu sredinu, bit će transparentan proces, dakle, molim tada da i celokupna stručna javnost učestvuje i to intenzivno u tome, a isto tako i strani eksperti, a naravno i svi građani Srbije. Pa upravo to i svi ćemo to raditi. Dakle, i ministar Lončar i čitav onaj tim fantastičan koji je on predstavio, dakle, tim stvarno pravih stručnjaka koji su poznati svima u Srbiji, dakle, i timovi iz drugih oblasti, dakle, stručnjaci, ići ćemo, razgovarat ćemo sa građanima, dakle, i moći ćemo da u trenutku kada se preda studija i ja upravo i apelujem na javnost širu i na struku ukoliko u toj studiji bude nešto što možda nekome se bude učinilo sumnjivo, da ćemo se upravo truditi da svi zajedno otklonimo te nedostatke. Dakle, svi ćemo biti tu za razgovor, produžit ćemo i procedure da duže traju i uvidi u javnost i dakle da proces bude što transparentniji, da ljudi imaju dovoljno vremena da se spreme, da pročitaju studije, znate, te studije su na hiljade strana, dakle, i da se razgovara o njima, dakle, da imamo jedan kvalitetan dijalog na jednom izuzetno visokom nivou. Naravno da će se razgovarati i sa građanima, da će ići timovi, dakle, po Srbiji da razgovaraju sa ljudima, ali sve će se to dogoditi onog trenutka kada budemo imali dokaze, odnosno kada budemo imali studiju o proceni uticaja na životnu sredinu pred nama. I zato još jednom molim ljude da sačekamo svi zajedno tu studiju i da možemo da razgovaramo o njoj, da ne unosimo strah i paniku pre vremena, da je to sve, dakle, politički jedan program, dakle, političara koji žele da uzmu vlast na ulici, koji žele da uplaše narod, ali još jednom napominjem da smo mi ubedljivo pobedili i na izborima 2. juna 2024. godine i 17. decembra 2023. godine. Građani su dali poverenje predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću, Srpskoj naprednoj stranci. Građani žele prosperitet, žele da se zemlja i dalje razvija i da raste, žele veće plate i penzije, tako da svakako vlast se osvaja isključivo i samo na izborima. I zato molim građane Srbije da budu strpljivi, da ne budu u strahu, dakle, preventivno i unapred, bez ikakvih činjenica i dokaza, da sačekamo studiju o proceni uticaja na životnu sredinu. Ukoliko ona bude pokazala da ima negativnog uticaja na životnu sredinu i zdravlje ljudi, mi ćemo biti prvi ti koji ćemo zaustaviti projekat. Dobro, ja sam reagovao na ono što sam video, ne znam da kažem, nakon skupa ili u nastavku onog protesta koji je bio organizovan. I mogu da ponovim ono što sam rekao i dan ranije. Nije sporno da neko ima pravo da organizuje svoje političke skupove, da iskazuje svoje političke stavove, ali niko nema pravo da vrši nasilje. Niko nema pravo da vrši nasilje. Niko nema pravo da remeti normalan život drugih ljudi. Da imate pravo da ste protiv nečega ili za nešto ili da zastupate jedan ili drugačiji politički stav, to je deo demokratije. To je dobro i to je poželjno. Ali nije normalno da neko sebi da za pravo da zaustavi železnicu ili autoput, da ugrozi živote i drugih ljudi, pa ako ste i sebe. I mislim da je policija i ministarstvo unutrašnjih poslova juče pokazala visok stepen tolerancije i reagovala tek u onom, da kažem, krajnjem momentu, bez upotrebe sile, suštinski bez upotrebe sile, ili sa minimalnom upotrebom
praktično svojim pojavljivanjem je sklonila one koji su vršili krivična dela, ugrožavali bezbednost i sigurnost za druge građane i za sebe, i verujem da su to uradili na dostojanstven način. Celu noć sam bio, naravno, u kontaktu sa predsednikom Republike. Zajedno smo razgovarali o svim ovim temama dok je trajao sastanak u predsedništvu Srbije, i verujem da smo doneli, da je država donela najbolju odluku. Danas će predsednik Republike veoma brzo se obratiti javnosti i reći nešto više o svemu ovom. I ponavljam, nije sporno da neko se zalaže za jedno i drugo, za jedan stav, za drugačiji stav, za pravo da na drugačije mišljenje, ali nema što vršite nasilje. I ne mogu da razumem kakvi su to ekolozi koji najavljaju da će da kopaju rake i grobove. To je ekološki pokret, kad vi kažete vama ćemo da iskopamo rake i grobove. Ili razbijamo prostorije drugih stranaka na putu ka tom mirnom, kako su rekli, ekološkom protestu. Ja mislim da vreme koje je pred nama, pa govorimo najmanje 24 meseca do realizacije, eventualne realizacije projekta Jadar, treba da iskoristimo, da čujemo šta struka kaže, da razgovaramo o svim pitanjima, pitanju pre svega zdravlja građana, zaštite životne sredine, ekonomskim interesima Srbije i našeg naroda, da pitamo narod šta misle o tome i na kraju da donesemo odluku. Srbija nije ničija prćija, Srbija nije ničija kolonija, mi nikome ništa ne dugujemo, niko nas ne drži u šaci, mi donosimo odluku o nama samima. Ne smemo dozvoliti da nam uzmu zemlju. A nesporno je da ono što se juče dešavalo, što je bio pokušano, što je bila namera juče, podržano i od spoljnih faktora. U to nemam nikakvu dilemu. To je jedna kompilacija različitih interesa koja se složila ili tako postavila da vidi ovaj trenutak kao šansu da dovede do političkih promjena. Jer kada postavite stvari pravilno, onda vidite da nije suština u zabrani nekog projekta, nego suština u političkim promenama. A nije suština da se zustavi jedan projekat, nego suština da neko ode sa vlasti i da neko dođe na vlast bez izbora. A to je suština tih protesta. Ili tog političkog pokreta, ili ne znam kako bi ga preciznije najavio. A razumem brigu normalnog naroda, razumem brigu ljudi koji su ženi i očekuju da dobiju odgovore na sva ova pitanja. I kada sam se izjasnio ili dao ocenu onoga što su radili juče kroz vršenje nasilja i krivičnog dela, govorio sam o političarima. Ja razumem brigu naroda i sa narodom mora se razgovara, i narod i svi mi, jer smo i mi deo naroda, zaslužujemo i treba dobijemo odgovore na sva ova pitanja. Znači, niko ne isključuje pravo i mogućnost da se o tome razgovara, rekao bi da je to obaveza, ali ne mogu da razumem da su narodni pevači i, ne znam, i vrhunski glumci bolji stručnjaci od lekara i profesora. Sad ste vi veći stručnjak samo zato što ste popularniji u opštoj javnosti. Jer ste snimili dobar album, ili imate dobru pesmu, ili imate na desetine dobrih uloga glumačkih. A imate ih. Da, vi ste vrhunska srpska glumica. Ali vam to ne daje za pravo da se mešate i znate sve bolje od struke. Kao što se mi ne razumemo u glumu ili u scenariju ili u režiju, scenografiju, kostumografiju, a dozvolite i vi da ima neko ko je stručan od vas za rudarstvo, za geološka pitanja, za pitanje zdravlja ljudi, za pitanje zaštite životne sredine. Nema sumnja da su u pitanju politički protesti, ne protiv projekta, nego protiv vlasti. Protiv Aleksandra Vučića pre svega, protiv njega je to pre svega usmereno. Naravno, sa padom Aleksandra Vučića ne može ova vlada da ima ni legitimitet, ni legalitet, ali da se tad sve poništava, i to je ono što jeste cilj onih koji pokušavaju, ponavljam, bez izbora da dođu na vlast. A interesantno je da su navodno ovi koji danas protestuju protiv Rio Tinta upravo doveli Rio Tinto u Srbiju. Ljudi, ja to ne znam kome da objasnim i kako da objasnim. Da li stvarno neko misli da oni koji su finansirani od raznih, ne sad da spominjem državu, od raznih fondacija iz inostranstva, pre svega iz Zapadne Evrope, jer stvarno mislite da će oni, kada bi, ne daj Bože, došli na vlast, oterali Rio Tinto?
ili istinu možemo da čujemo upravo u rečenici i rečenicama koje je rekao Zoran Lutovac, predsednik Demokratske stranke, da rudarenje litijuma nije moguće u nedemokratskim društvima, a u demokratskim je moguće. Ili da prevedemo, ako je na vlasti Aleksandar Vučić, to nije dozvoljeno, a ako su oni na vlasti, onda je to dozvoljeno. Nemojte da budete naivni, poštovani građani, i da mislite da će oni oterati Rio Tinto. Neće ga oterati. Neće. Kao što se ponovo obraćamo ovim tobože patriotama koji spomenju Cersku bitku, koji spomenju borbu protiv okupatora, koji viču o izdaji. A kako vam ne smeta kad vam skupove predvodi osoba koja kaže da je Kosovo nezavisno i da je Republika Srpska genocidna država? Pa kako tad ne pokažete patriotizam? Pa kako to sa njima možete da pravite pakte da bi nekog navodno koja je po vama nedovoljno patriota pobedili? Pa stvarno mislite da ćete posle toga vi dominirati, a ne oni koji će provoditi politiku koja je antisrpska i antinacionalna i antidržavna? Nego to vam je jedan kolaž, ponude za svakog ponešto. Imate ove ekstremne levičare, ekofundamentaliste, lažne ekologe, oni pokrivaju vam taj levo-zeleni blok. A onda imate i ove koji su navodno bliže narodu, crkvi, patriotskim osjećanjima, da pokriju osjećanja i većinskog dela naroda. I da bi rekli, u stvari, svi su protiv ovoga. Zato se to i pravi. Zato i prave taj kolaž, da imate ove koje nose LGBT zastave i ovaj koji nosi za kralje otadžbine. I šajkaču skokarda. I sad, a šta bi bila posle politika Srbije od te dva, niko ne zna. Niko ne zna. Niko ne zna. Jer to je, kažem, taj jedan tako lonac gde može sve da stane, pa uzmite ono što vam odgovara, ali samo da slušimo Vučića i samo da slušimo ovu vlast. A neće oterati Rio Tinto nikada, nemojte da ste naivni. Neće oterati, jer su doveli Rio Tinto, oni koji su protiv, oni koji organizuju i koji se kriju iz onih protesta, oni su doveli Rio Tinto u Srbiju. Pre 23 godine. Pre 23 godine. Nije Rio Tinto pao pre dva dana u Srbiju. Pa pojavio nam se tako iz vedra neba. Pa nije Rio Tinto izmislio Aleksandar Vučić. To je moja ključna poruka. Pravo na okupljanje ima svako. Pravo na iskazivanje svojih stava može i mora biti dozvoljeno svima. Nasilje nije dozvoljeno. Nema blokade života. Nema kršenja zakona. Kršite zakon, odgovarat ćete. I ja očekujem da tužilaštvo procesuira sve one koji su ovo radili. Kao što bi procesuiralo mene i ministra Gajića i sve vas koji ste danas ovde, da isto blokiramo. Zamislite da mi blokiramo danas neku ulicu u Parizu. Ili da blokiramo brzu prugu ovde u Francusku. Recimo prugu između Pariza i Strasbourga. A koliko bi trebalo francuskoj policiji da reaguje? A da se i mi isto zabrinemo za neka ekološka ili ne znam koja pitanja. Da sklonili bi nas u 20 sekundi. To nije dozvoljeno, to nije deo demokratije. To nije demokratija, to je nasilje. A demokratija da vi kažete vaše stave, demokratija da izlazite na izbore, demokratija tražite referendum, demokratija tražite raspravu u parlamentu, demokratija tražite da o tome razgovara struka, demokratija se borite za svoje političke stave. Ali ne vaše će nasilje ne dobro. Mi moramo čuvamo državu i da ne dozvolimo da nam iko oduzme državu, da nam uzmu slobodu. I nesporno ponavljam da ovde ima prstiju i strano faktora. I to nije teorija zavere, i to nije nešto što mi treba kažemo da bi se ljudi nešto to bože zabrinuli. Mnogi nisu zadovoljni zbog ovoga, a rekao bi da i oni koji bi možda imali ekonomski interes da se vrši rudarenje jadarita, bi voleli da vide Aleksandra Vučića oslabljenog kroz realizaciju ovog projekta. Evo, ja sam zagovornik i neko ko veruje u takve stvari. Da i oni koji bi mogli da imaju ekonomski interes od ovoga, ali ne bi volio da vide Aleksandra Vučića i Srbiju snažniju zbog toga, nego slabijeg i slabijeg. A da se opet taj postupak ili proces provede. Dakle, oni neće da odustanu od toga, ali neće jaku državu, jakog lidera. Jer smo mi po njima mali i ne treba im jaka država koja u tim proporcijama i ne treba im jako ide. Neće to da vidi. Oni vole ljude, administrativce, klimaju glavom, samo potpisuju šta im se pošalje. Svi imamo iste tekstove, gde god se pojavimo imamo isti narativ, niko ne smije ništa da kaže drugačije. Ko kaže drugačije, taj je odmah isključen.
da ne kažem da pokušavaju da ga eliminišu politički, a nekada i fizički. I to vam je koncept. Da i sa zapada, i sa istoka, i sa severa, i sa juga udaraju. A ovi u regionu, verovatno, ne spavaju danima. Bar kad gledate njihove medije. Ja kad vidim njihove medije, odmah znam da smo na dobrom putu. Kad nas kritikuje za nešto što radi. Jutros kad sam čitao štampu iz susjedstva, odmah sam znao da dobre stvari radi. Zvolite, ko me to još pitanje. Nema, ja sam odmah u Srpske kuće, mnogo sam ponosan na ono što smo uradili. I pre svega da u ime cele države, Vlade Republike Srbije, čestitam svim našim sportistima. Bez obzira da li je neko ostvario uspehe koje je zacrto ili ne, mi smo ponosni na njih. Ministarstvo, Olimpijski ministarstvo sport, Olimpijski komitet Srbije, sportski savezi će vršiti dalje analizu, a mi ćemo, poštovani građani, nastaviti još više da ulažemo u sport i da se već spremamo ili da se spremamo za naredne olimpijske igre u Los Angelesu, da budemo još uspešniji, da budemo još zastupljeniji, da imamo još veću delegaciju i da predstavljamo svoju državu. Srpska kuća ovde u centru Pariza je po meni prava kuća jednog domaćina, a verujem da je naš narod domaćinski narod. Preko 50.000 gostiju pokazali smo našu kulturu, našu nauku, naš identitet, naše znanje, naravno i sportske rezultate i uspehe. Lepa priča o nama, spoj i tradicionalnog i savremenog. I to je ono što sam vam govorio, što sam govorio, izvinjavam se, i na 100 dana vlade, upravo obraćajući se iz Etnografskog muzeja, a nema modernizacije bez korena. To greše neke moje kolege koje pričaju o modernizaciji, ne razumeju da moraju poštuju prvo tradiciju. Kao što ni tradicija ne treba da zaustavi modernizaciju. To su iste strane ili strane iste priče. I ja verujem Srbiju koja i u skoku budućnosti ide sa najsigurnijim padobranom. A naš najsigurniji padobran je naš nacionalni državni DNK. Naše postojanje, naša kultura, naša duhovnost, naše trajanje. To je naš padobran za skok u budućnost, koji nam garantuje sigurnost. To nije odricanje od nas samih, to nije odricanje od naše istorije prošlosti. To je nešto što nas ohrabruje i daje nam snagu za napredak u budućnost. I pitanje kontinuiteta jeste pitanje identiteta. Zato smo i napravili Srpsku kuću, zato je i bilo obraćanje iz Etnografskog muzeja i to jeste okosnica naše politike. Najvažnije je da je uspostavljen redovan saobraćaj, kao što znate, u 6.45 smo uspostavili, kao što je direktor rekao, saobraćaj, tako da je moj poziv svih građana i građanima koji su kupili karte, a njih je oko 10.000 koji će danas koristiti ovu stanicu, da dođu i da naravno slobodno putuju tamo gde su se namerili. Što tiče Ministarstva naše saobraćajne infrastrukture, mi ćemo zajedno sa našim preduzećima, pre svega Srbija vozom, kao infrastrukturom železnice, popisati svu štetu koja je nastala, ne samo štetu koja je nastala na ovim stanicama, već i štetu koja je nastala time što su zakazivani određeni polasi i protiv organizatora podnećemo prijave, odnosno tužbe za naknadu štete, jer neko to mora da plati. Znači, taj neko ko je odlučio da blokira železničku stanicu, on je naneo štetu svim građankama i građanima Srbije, naneo štetu budžetu Srbije i ta šteta mora da se plati. Tako da u tom smislu to je ono što ćemo raditi. Ja sam siguran i zahvalan sam našim preduzećima, prvo zahvalan sam MUP-u koji je zaista na poziv naš reagovao profesionalno i zahvalan sam našim preduzećima koji su, kao što ste videli, u rekordnom roku uspeli da uspostave saobraćaj onako kako je i planirano i tako da danas se saobraća odvijeno. Prokop radi normalno, oni su uspjeli za manje pola sata da sposobe stanicu da radi, kupuju se karte, šalterske službe rade, poziv svima da dođu na Prokop i da putuju. Danas se nalazimo u centru sveta. Pariz je nesumnjivo, dame i gospodo, u poslednjih 16 dana bio centar sveta. Upravo ovde, na mestu gde ceo svet okupi olimpijski plamen, kao svetlo sveta, kao misao mira i napretka, vere i sna, odlučili smo da podignemo našu srpsku kuću. Srpski narod u tom centru sveta na jednom mestu, u samo jednoj kući, želeo je da svim narodima otvoriti svoju dušu, raširiti ruke i primiti u zagrljaj sve dobronamerne ljude kao našu braću i naše sestre. I to je naša narodna filozofija, logika, to je naš mentalitet. Da imamo jednu svoju slobodnu i dobronamernu, prijateljsku i čestitu
poštenu kuću. U zajednici, naravno, svih naroda sveta. A ta naša kuća se zove Srbija. Za tu kuću mi smo vazda bili spremni dati sve. Za njenu čast i slobodu. Ali za ljubav i prijateljstvo sa svim ostalim narodima. Širina te duše i domašaj te filozofije veliki su i toliko da mogu da zagrle bukvalno ceo svet. I mi to danas ovde radimo. Bratski, ljudski i čestito grlimo sve one dobronamerne, istinoljubive i pravdoljubive. Svi su naši i Srbija je njihova kuća jednako kao i naša. Neko može pitati čemu sve to i zašto ovo radimo. Mi danas ovde želimo da predstavimo našu viziju Srbije. Imali su tu viziju naše preci. Mi samo treba da je sledimo i da ostvarimo njihove snove. Snove o ravnopravnosti i slobodi. Snove o tome da svojim radom možemo u fer uslovima da pobeđujemo kao narod i kao država. Ali da bi se to desilo, mora mnogo toga da se uradi. U kontekstu olimpijskih igara simbolički se može postaviti pitanje kako jedna mala brojčano gledana država može da iznedri jedan tim ili pojedince, taj sportski kolektiv i duh koji treba i može, i to svi naši navijači očekuju da donesu ova zlatna, srebrna ili bronzana odličija. Po prvo i osnovno moramo jako mnogo da radimo i da treniramo, jer uspeh nikada ne dolazi sam po sebi. Drugo, moramo da verujemo da možemo, da zaboravimo na nepravde, sudijske i druge, da zaboravimo na težinu izazova u kojoj smo se uputili i upustili, već da verujemo da je normalno da stanemo na pobjedničko postolje. Treće, moramo kao manji u svim aspektima biti bolji od konkurencije. Ne samo u materijalno vidljivim i merljivim stvarima da stvaramo novu i veću vrednost, da budemo bogatiji, već u onim duhovnim, duševnim, nematerijalnim stvarima koje čuvaju naš koren i našu dušu. Moramo biti složni i ujedinjeni. Mora kolektiv da bude iznad svakog pojedinca i pojedinačnog interesa. Da budemo svi za jednog, jedan za svi, što bi rekao naš trener Kari Peščić. Mora da kuca jedno srce u grudima, da dišemo kao jedan. To je jedna i jedina formula naše pobede i sportske, i državne, i narodne. Danas, ovde na zatvaranju Srpske kuće u Parizu, želim da izrazim svoju duboku zahvalnost svim posetiocima, pre svega vama organizatorima, sportistima našim i umetnicima koji su učinili ovaj projekat izuzetno uspešan. Od svečanog otvaranja 27. jula, kada je kuću otvorio predsednik Republike Aleksandar Vučić, pa do danas, 11. avgusta, Srpsku kuću ili Srpska kuća je postala dom za više od 50.000 posetilaca iz celog sveta. Srpska kuća nije bila samo mesto na kojem se naša gostoljubljivost oslikavala u hranu i piću koje smo ugostili brojne goste i prijatelje. Ova kuća je bila mesto radosti, ali i tuge. Mesto gde smo zajedno se radovali uspesima naših sportista i delili njihovu tugu kada rezultati nisu bili onakvi kako su pre svega oni želeli, ali svi zajedno. Ali sve to je život. I to je pravi duh olimpizma. Važno je da smo imali svoju kuću i svoju porodicu u kojoj smo mogli uvek da se vratimo. Važno je da imamo Srbiju i Srpsku kuću. Naše parče slobode u ovom velikom i uzburkanom svetu. U Srpskoj kući smo kroz bogat multimedijalni sadržaj, izložbe, koncerte, predstave, panel diskusije, ali i poslovni, turistički i ekspodan prikazali suštinu Srbije. Centralna umetnička instalacija, skulptura visoka 6,5 metara, koja simbolizuje drvo života, prikazala je naše duboke korene i težnju za blistavom budućnošću. Zidovi paviljona bili su osvetljeni bojama i pokretima, inspirisani radovima Nadežde Petrović, dok su freske iz naših najpoznatijih manastira pozorište Paris-Villette, jedno od najstarijih u Parizu, pretvorile u svojevrsan hram. Hram kulture, umetnosti, tradicije, ali i nauke i inovacija, jer smo istorijske ličnosti poput Nikole Tesla i Milutina Milankovića oživali kroz napredne algoritme. Veliko hvala svima koji su radili na pripremi i realizaciji projekta Srpska kuća i što ste nas predstavili celom svetu onako kako dolikuje. Umetničkom timu, na čelu sa Dušanom Jovovićem i Art Bitom, ali i kompletan tim Vlade Republike Srbije, Privredne komore Srbije, ambasade Republike Srbije u Parizu, turističke organizacije Srbije kao naravno i Olimpijskog komiteta Srbije. Zaslužujete
da im kažemo i da vam kažemo veliko hvala na podršci i napornom radu koji ste uložili da bi ovaj projekat bio uspešan. Vaš trud i predanost osigurali su da Srpska kuća postane simbol našeg kulturnog, sportskog i naučnog nasleđa, ali i mesto naše slobode i duhovnog utemeljenja. Posebno želim da se zahvalim svim sportistima koji su nas predstavljali na ovim olimpijskim igrama. Ništa nas ne ujedinjuje kao njihovi uspesi. Srdačno pozdravljam svakog od njih i izražavam duboku zahvalnost za trud i borbenost koju su pokazali. Oni su zaista pravi ambasadori Srbije i ponos naše zemlje. Oni su inspiracija da nastavimo da pobeđujemo za Srbiju. Pozivam sve vas da i dalje pratite i podržavate i naše sportiste, i umetnike, i naučnike. I neka Srpska kuća bude simbol naših zajedničkih vrednosti i most ka boljoj budućnosti. Verujem da ćemo se uskoro ponovo okupiti u Beogradu na Expo 2027, gde ćemo nastaviti da predstavljamo Srbiju na najbolji mogući način. Na kraju, ili možda na početku, neko se može ponovo pitati zašto smo ovde i šta je cilj. I opet, setimo se o mislima naših predaka. Oni koji su, da se podsjetimo, Expo 1900. godine, baš ovde u Parizu, iskoristili da na srpskom paviljonu u obliku manastira Gračanice, površine od 500 metara kvadratnih, koji izradio Milan Kapetanović i francuski arhitekta Ambroise Baudry, prikažu srpsku hranu, vina, umetnost, kulturu, običaje, nošnje, pesme, igre, ali i mineralna i rudna bogatstva, nauku i naučna dostignuća. Jednom rečju, našu dušu prikažu ovdašnjem čitavom svetu. Da dovedu svet u Srbiju i Srbiju u svet. Radili su to i pevali stihove neprevaziđene lepote Dositeja Obradovića, koji u svojoj pesmi Vostani Srbije poručio: Ti vozdigni tvoju carsku glavu gore, da te opet pozna zemlja i more. Pokaže svetu tvoje krasno lice, svetlo i veselo kao vid danice. Vostani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sada se probudi i Srblje vozbudi. Dragi prijatelji, mi ništa ovde ne zatvaramo. Mi otvaramo našu dušu i gradimo našu Srbiju za večnost i za ceo svet. Srbija je ovde pobedila. Neka živi naša probuđena, večno i prelepa majka Srbija, koju ste vi ovde predstavili na dostojanstven način. Hvala vam svima i živela Srbija! Dame i gospodo, novinari, obratit će se oko tehničkih detalja i drugih važnih stvari vezano za jučerašnji skup i potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Nekoliko, čini mi se, važnih stvari. Najpre, vezano za jučerašnji skup u Beogradu. Što se sadržajnog dela tiče, pokušat ću da kao predsednik Republike što manje govorim o tome, što se, jer bi svakako moja ocena bila izrazito negativna, ali ponekad ćutanjem ili time što nećete suvišne reči da izgovarate, učinite uslugu i sebi, ne samo drugima. I sam skup je protekao u demokratskoj atmosferi, što je veoma važno za nas, za našu zemlju. Bilo je sve onako kako to je potrebno da funkcioniše u demokratskim zemljama i demokratskim sistemima. Međutim, kako se skup završio, dogodile se stvari koje smo očekivali i za koje smo znali da će da se dogode, jer kada svakoga dana pretite, onda u jednom trenutku se dođe do situacije gde nasilje prevlada i to
i izvršenje teških krivičnih dela, zauzimanje međunarodne pruge novoizgrađene železničke stanice Prokop, stanice u Novom Beogradu, zaustavljanje motoputa i rada na samom mostu Gazela, nisu bili nikakav doprinos demokratiji, već upravo izvrgavanje ruglu demokratije kao oblika političkog režima i provođenje nasilja i volje manjine i terora manjine nad većinom. Želim da čestitam policiji, Bezbednostno-informativnoj agenciji i svim našim bezbednostnim snagama na profesionalizmu, na trpeljivosti, na strpljenju, na poštovanju svih prava onih koji nisu čak poštovali prava drugih ljudi, sve suprotno od onoga kako se zbiva u mnogim drugim zemljama sveta, čak i intervencija koja je bila planirana, izvedena je i bez upotrebe i minimalne fizičke sile, dakle, i zaista čestitam policajcima na tome. Drugačije bi se svi oni koji su to radili proveli u svakoj zapadnoj zemlji, ali ja sam srećan što smo bez obzira na nasilje koje je provedeno protiv običnih građana, protiv naše zemlje u celini, što smo na tako uzdržan, miran i, rekao bih, mudar i pametan način reagovali. Čuli smo da je cilj uništenje privrede, odnosno da privredu, to što će oni da učine, pogodi na najjači mogući način. Pa ko su ljudi koji žele da naša privreda strada? Razumem ove iz regiona, razumem oduševljenje u Prištini sinoćnim skupom, razumem direktne prenose u Kurtijevim medijima, razumem fascinaciju, oduševljenje i pretnje, kako kažu u oslobođenju, kaže, nakon borba protiv Vučićevih zlodela, pa kaže, Slobodna Bosna, ovo bi mogla odvesti Srbiju u građanski rat. Pa Jutarnji list, pa direktno, pa dnevno, takođe građanski rat u Srbiji najavljuju i nadaju mu se. Kaže, jedan autokrat želi devastirati prirodu da ostane na vlasti. Ja razumem njihovo oduševljenje. Ja razumem njihovu želju da Srbiji bude lošije. Nemam nikakav problem sa tim. Ja mislim da svaki čovek kada pročita ili sasluša šta se govori u Prištini, Zagrebu, Sarajevu i zvaničnoj Podgorici, potpuno mu je jasno na koje strane treba da bude. Svaki normalan čovjek u ovoj zemlji. I da istog sekunda sve izuzetno dobro ili odlično razume. Samo nisam razumeo zašto su ovi ljudi želeli koji žive u ovoj zemlji da unište privredu Srbije. Zašto je njima to bila namera? Valjda kad uništimo privredu, onda smo pobedili pa ćemo da sklonimo sve. I 100 puta smo im govorili, pa to se neće dogoditi. Zašto to radite? Pozivali smo na razgovore. Pozivala je predsednica Narodne skupštine na razgovore u Narodnoj skupštini. Nisu želeli da dođu na njih. Pozvao sam i predstavnike političkih partija i predstavnike različitih nevladinih organizacija i udruženja, najvećim delom plaćenih s polja, čak i onih koji govore da su tu samo zarad ekologije, najčešće su plaćeni s polja, i one druge koji nisu plaćeni s polja. Sve sam ih pozvao da razgovaram. Niko nije želao da razgovaram. Misli su da je razgovor pretnja, uništenje srpske privrede, zaustavljanje pruga i svega drugog. Nikada u tome nije bilo rešenje. Rešenje uvek u razgovoru. To što vam se nešto ne sviđa,
rešavate razgovorom, a ne nečim progonom, batinanjem, zaustavljanjem života ili bilo čim drugim. Žao mi je što nisu želeli da razgovaraju. Ja ću danas da kažem nekoliko važnih stvari po tom pitanju. Mi ćemo da razgovaramo. Ići ću da razgovaram sa narodom u svakom mestu. Ići ću i u Loznicu i u Krupanj. I u Mali Zvornik, i u Milanovac, i u Čačak, i u Valjevo. U svakom mestu ću da idem. I neću da pravim velike mitinge, da bih vam pokazivao koliko mogu više ljudi da skupim. Ko kad vi napravite u Gornjoj Dobrinji, pa imate 40 seljana, a dovedete još 150 ljudi iz Beograda. Pa onda kažete, koliki smo miting napravili. Ne, iću da razgovaram sa onima koji drugačije misle. Iću da razgovaram sa običnim ljudima. Iću da razgovaram o strahu njihovom koji postoji. Sinoć ste, mogao bih da vam pravim, ja sam noćas napravio jednu analizu, prvo sam ja imao svoje sastanke, onda sam i sa ljudima iz policije i bezbednostnih organa imao negde oko pola jedan smo imali dodatni sastanak. Ja sam njima već izneo puno analizu i koliko se i taj jučerašnji skup razlikovao od nekih drugih skupova i zašto su sve navike promenjene i zašto je drugačije i zašto ljudi više ne žele nemire i neredi i tako dalje. Ma koliko neko mislio da ih žele, ma koliko bile velike strasti podgrevane od strane i jednog velikog kriminalca koji ne živi u Srbiji, a želi po svaku cenu da Srbiju zatruje i uništi. Reč je o Draganu Šolaku. Iću da razgovaram sa njima zato što sam sinoć čuo, čini mi se, jednu devojku koja kaže: ja sam tu da ne bih prala kosu flaširanom vodom, pošto valjda će voda da nam bude crvena, žuta, narandžasta, ne znam nija koje boje. Ja sam mislio da je besmisleno da na tako nešto i odgovaram, pošto je to naravno apsolutno netačno. Onda sam čuo da ljudi stvarno misle da će da nam se rađaju deca sa dve glave. Mislio sam da je besmisleno da na to odgovaram. Bilo me sramota da na takve gluposti odgovaram. Sad moram ljudima da kažem, ići ću da razgovaram, kažem da su to sve potpune neistine. Prvo, mi još ne znamo hoćemo li u to ići ili ne. Dobili smo neke studije, neke još nismo, tek ćemo da gledamo i da vidimo. Ne pada mi na pamet, tada se, kada bi trebalo recimo da krene kopanje, tad se završava moj mandat. Sa prvim nečima, rudnik i dve godine po završetku mog mandata bi trebalo se otvoriti. Vi stvarno mislite da sam, da li ljudi u Srbiji stvarno misle da sam blesav i lud, da ću da uradim nešto protiv svoje zemlje i protiv svog naroda? Da li stvarno to mislite? Vi više volite zemlju nego ja. Volite više zbog čega? Zbog toga što ste tako smislili. Ili možda znate više, imate više informacija nego ja, teško. A mislite da sam glup? Da ne vidim kako su glasno ćutali svi zapadnjaci koji bi valjda trebalo da se raduju ideji da otvaramo rudnik? Nego su neki mislili da će jednim udarcem dve muve. Jedno je skloni Vučića, a drugo je ostaće nam to da se mi pitamo oko jadarita. Što ne rekoše kakve su sve laži iznošene? Hoću samo ljudima da kažem da ćemo da čuvamo našu prirodu, ne samo zdravlje naše dece. Kažu negde, kaže, zašto ste formirali zdravstveni tim, to znači da postoji opasnost. Ne, to znači da ćemo da pratimo za svaku eventualnost, da imamo punu prevenciju. Najbolje lekare smo postavili. A vi ste nam kao argumentaciju suprotstavili argumentaciju Topalka, Seke, Aleksić i Cece Vojković. I to je valjda reč struke. A iz struke ste izbacili jedino koji vam je bio stručan u proglasu, to je profesor Cvetković, koji je upravo za rudnik.
pa mu niste dali da se pojavi i da govori. A on o meni inače sve najgore misli. A zato znaju estradne ličnosti i glumci bolje od struke. Se pitao neko kako je to moguće? Pa naravno da nije. Rekla, samo oko sumporne kiseline, da kažem svima, pošto je reč o zaista besmislenim lažima, a onda ću vam reći šta sve mi mislimo tek da ispitujemo i o čemu mislim da razgovaramo sa tim ljudima tamo. Dakle, sumporna kiselina se svuda u svetu koristi. Koristi se u poljoprivredi. Ne postoji sfera društvenog života gde se sumporna kiselina ne koristi. Svi je koriste na svetu. Danas je mi koristimo koliko hoćete. Danas mi imamo posebne teretne vozove i vagone koji su išli do skoro obilaznicom tamo oko Beograda na vodi i tako dalje, kada su nosili sumpornu kiselinu. Nema hemijske industrije u svetu, nema ničega bez sumporne kiseline. Ali sumporna kiselina kod eksploatacije jadarita u odnosu na bilo koju eksploataciju litijuma bilo gde u svetu, ona se ovde koristi u potpuno zatvorenom sistemu. Ispod tačke ključanja, ona inače ključa na 250 stepeni, ovde na 90 stepeni, nema nikakvih isparenja niti sumpornih kiša. Nemojte da lažete narod više. Meni je stalo i ja se obraćam onih 20 ili 30% ljudi koji su stvarno zabrinuti i želim da im objasnim šta nije tačno, sigurno nije tačno. Da li mi dalje imamo nepoznanica? Pa naravno da imamo. Da li je sve divno i sjajno? Pa da jeste, ja bih vam sada rekao ovde, idemo odmah i otvaramo rudnik odmah. Nego sam vam rekao, bar još 2 godine neće biti kopanja bilo kakvog. Nikakvo kopanja neće biti 2 godine. On se postavio pitanje, a što ste u stvari to radili? Što ste hteli nešto na silu, a znate da 2 godine neće biti ničega? Da sprečite razgovor, da sprečite istinu. Ne, zaista ste želeli onim što ste pokušali. To jeste deo hibridnog takozvanog pristupa i pokušaja izvođenja na različite načine takozvanih obojenih revolucija. Druga stvar što smo mi bili spremni, znali smo sve. Da u detalj smo znali. Vi mislite da ste iznenadili nekoga time što ste uradili. I uvijek smo bili uzdržani, strpljivi, trpeljivi. Bez ikakvih problema, bez ikakvog nasilja obezbedili poredak u zemlji, javni red i mir. I to je to. Sve vreme su govorili o tečnoj jalovini. I ovdje imamo podzemni rudnik, nema tečne jalovine. Uopšte ne postoji tečna jalovina. Ima samo čvrsti otpad. A da li je sve idealno i šta mislim o toj firmi? Odmah vam kažem, mislim sve najgore. Zamislite ljude kojima se sve ovo dešava, a njihovi glavni funkcioneri otišli na more na brčkanje. I baš ih briga za sve. Kao i ove u Evropi. I nemam ja problem sa tim, ne borim se ja za njih, ni za jedni, ni za drugim. Baš ništa, posebno i ništa lepo nemam o njima da kažem. Ja se samo borim za istinu i da možemo da razgovaramo i da ne propustimo veliku šansu ako je sve u redu po pitanju zdravlja i zaštite životne sredine. I bit ću najgori mogući policajac za Rio Tinto. Oni ne znaju, oni su razumeli. Neki drugi nisu. Gore ću im biti ja. Nego svi oni koji su stvarno i tobože se borili protiv njih, a u stvari želeli da se bez izbora dočepaju vlasti. A da li ima zaista zabrinutih ljudi? Pa naravno da ima. I zbog njih sam sve ovo i rekao. I zbog njih, kažem, uvek sam spreman da idem da razgovaram na svaki mogući način sa svakim od njih. I pogledajte paradoks. Sinoć su blokirali železnicu. Ne postoji ništa što je ekološki čist vid transporta kao što je železnica. I baš su taj uzeli da zaustave. Baš da nas podsete na to kako nismo imali ni vozove ni železnicu u vreme njihove vlasti.
Baš mi je drago što sam video Mariniku Tepić, ovo je bila istorijska prilika da sedne na prugu i da vidi prugu, pošto u njeno vreme 0 metara pruge je izgrađeno, nismo mogli ni da vidimo prugu, a ni voz vala nigde, makar ne putnički. A prosečna brzina vozova bila 26 km na sat. Pa mi je drago što je to mogla da vidi. Što je mogla konačno da vidi kako izgleda moderna pruga, kako izgledaju moderni vozovi i tako dalje. Da ne ulazim u to kako su se sjatili od anarhista i marksista, liberala, građanista do neskrivenih fašista. U pravom smislu reči, kako zove oni, srpska akcija i Bože sačuvaj. Nogu i ostali. Svi. A što, kako su to denu, kako to moguće? Pa moguće. Što je samo jedan cilj. Nemamo politiku, nemamo program. Ne znamo šta bismo u Srbiji da radimo. Samo znamo koga bismo da rušimo. I ništa više. Lica koja su počinila teška krivična dela u skladu sa članom 290 i tako dalje, koliko sam ja razumeo, ali o tome će više Ivica reći, svakako će biti gonjena, pošto nemate pravo to da radite, da li u redovnom postupku, ovakvom, onakvom, to je već pitanje za nadležne organe. Još jedan put se obraćam ljudima koji imaju realni strah i koji stvarno misle da će nešto strašno se dogodi i želim da im kažem, neće se dogoditi, ima baš ništa. 2 godine samo baš ništa neće dogoditi. A za te 2 godine mi moramo da razgovaramo i da vidimo šta je to što možemo da dobijemo, šta je to što neće da bude onako kako bismo voleli i tek posle toga da donosimo odluku. Ja se rukovodim samo interesima Srbije, samo me zanima šta je interes Srbije i ništa više i niko više na kugli zemaljskoj. I tako ću nastaviti da radim. Moja kancelarija, moja vrata otvorena su im uvek i u svakom trenutku. Uvek mogu da dođu da razgovaraju, mogu da mi prenesu šta je to što oni misle da je loše, šta je to što im preti i onda možemo da razgovaramo o tome, ali da razgovaramo o činjenicama. Ne mogu teorijama zavere da razgovaram. Mogu da razgovaramo o referendumu, da zajednički sednemo, hoćete li referendum na teritoriji grada Loznice ili ćete referendum na teritoriji cele Srbije. Sve može. Samo se plašim da kakvo god glasanje da postoji, da ćete uvek gledati kako da ga izbjegnete. Za nas je, da, što se tiče veličine, pošto sam prošli put nisam precizno sve rekao. Dakle, Kolubara površinski kop je 60.000 hektara. Ceo Jadar je 220 hektara, odnosno 140 hektara je samo rudnik. 60.000 hektara je Kolubara. Bor je 1015 hektara. Dakle, bor vam je 5, u zavisnosti od toga koju veličinu uzimate, od 5 do 7 puta veći. Pri čemu je bor površinski kop, a ovo ovde je podzemni rudnik. Samo da to imate u vidu. Naravno, ima i ovamo podzemnih. Važno je da kažem da 15. počinju razgovori koje će voditi vlada sa sindikatima i poslodavcima oko minimalne cene. Rada u Srbiji, ja znam da su već jedni i drugi prosledili dijametralne predloge, ili, dakle, potpuno različite, ali ja mislim da je važno da koliko god je moguće izađemo u susret onima koji imaju minimalne zarade, to je sve manje broj ljudi u Srbiji, u julu ih je bilo 99.000, dakle, ali želeo bih da ti ljudi osete brigu države. Ti ljudi najteže žive, ti ljudi moraju da imaju drugu i treću platu u kući da bi mogli da prežive, da pokažemo tu brigu i da bude više od onoga što nam stopa rasta ili inflacija dozvoljava uvećanje. To je moja molba za vladu i verujem da će ti radnici koji imaju najniže primanja biti zadovoljni posle tih razgovora. Želim da vas obavestim da imamo za 16%, već imamo 2,8 milijardi evra zaključno sa poslednjim danom jula meseca stranih direktnih investicija u našoj zemlji, što je 16% više u odnosu na prethodnu rekordnu sa 4,5 milijarde 2023. godinu i to u značajnoj meri generiše i naš rast i zapošljavanje ljudi i doprinosi daljem napretku
naše zemlje. Takođe, 2012. bruto domaći proizvod po glavi stanovnika, dakle per capita, bio je 4.677 evra. Želim da vas obavestim da ove godine očekujemo da bude 11.527 evra BDP po glavi stanovnika. I mislim da i to dovoljno govori koliko je Srbija napredovala. Takođe, želim da ukažem na činjenicu da na Kosovu i Metohiji očekujemo dalje provokacije. 14. i 15. očekujemo nasilno otvaranje mosta. Umeđu vremenu će strane agenture pokušati da nametnu neke nove srpske lidere kojima će da pomognu da ih prikažu navodno hrabrima, iako to nisu, a koji će u stvari da se odvoje od, da pokušaju da ih odvoje od Beograda i da kažu da ih više Beograd ne zanima, pa da sa Kurtijem dogovaraju kako i na koji način da budu njegove sluge, a da u stvari rade za strane interese. Odmah da vam kažem da im to po hiljaditi put neće proći, ali pozivam ih samo da KFOR reaguje i da ne dozvoli otvaranje mosta jednostrano, baš kao što su do sada govorili, jer mi imamo poštovanje za KFOR i verujemo da će KFOR svoj posao da uradi. Još jedan put, želim da iskoristim ovu priliku da posebno vidim tu vrstu zabrinutosti u zapadnoj Srbiji. Jer možete to da vidite, ne treba vam velika pamet da vidite da je bilo 30% više ljudi u... Ne, čak 50% više ljudi je bilo u jednom Čačku nego u Leskovcu, Vranju, Zaječaru i Boru zajedno. Vranje je otprilike iste veličine kao Čačak, a Leskovac je mnogo veći nego Čačak. I još dodajte i Bor i Zaječar i sva ta četiri mesta zajedno nisu imali ljudi na protestima koliko Čačak, pa još 30%. Isto to vidite zabrinutosti u manjim mestima, od Mionice, Aranđelovca, Osečine i tako dalje. Dakle. A drugi su motivi Beograd, Novi Sad i Niš. I drugačije, ne bih sad ulazim u to, ne bih da pomažem političkim protivnicima, jer sam siguran da će ponovo da promaše u svojoj analizi. I ja sam juče očekivao nešto veći broj, za razliku od svih njih, pa sam im srećom to na vreme rekao, pa sam ja za malo promašio. Da. Ali su naravno sasvim drugačiji motivi. Hoću samo da kažem da ću da obiđem svako od tih mesta, da razgovaram sa ljudima. Ako ti razgovori nisu, da ti opsujem majku i blokirat ću prugu, pošto ništa gluplje od toga ne znam. To sve radite svaki dan i to nije nikakav problem. Na to sam već naučio. I čim ne budem predsednik jednu godinu dana, zaboravit ćete, pa mi više nećete psovati majku i tad ćete govoriti, e, gde je naš Vučić i tako dalje. Sve to znam, sve to život, sve to politika. I nikakav problem s tim ne. Dakle, samo vas molim da stvari racionalizujemo i da počnemo da razgovaramo o činjenicama, da počnemo da brinemo o svojoj zemlji i da se dobro zapitate, molim građane samo da se dobro zapitaju još jedan put. Samo ljudi razmislite da li bi u Zagrebu, Sarajevu i Prištini bili toliko protiv i Jadarita i nekog Vučića da to možda nije bar pomalo dobro za Srbiju. Posebno kada im pogledate sve druge stavove. I po pitanju Kosova i Metohije, dakle teritorijalnog integriteta Srbije, i po pitanju Jasenovca, i po pitanju Srebrenice, i po svakom drugom pitanju. Samo razmislite, poštovani građani. Ništa više. Ne tražim i ništa vas više ne mogu. Izvoli Ivice pa da odgovorimo na pitanje. Zahvaljujem. Gospodine predsjedniče, dame i gospodo, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije je jutros rano uspostavilo normalno funkcionisanje, odnosno stvorilo uslove za normalno funkcionisanje železničkog saobraćaja intervencijom koja je protekla bez upotrebe sredstava prinuda. Želim da kažem da smo se striktno
držali policijskih ovlašćenja, ni jedno lice nije povređeno u policijskoj intervenciji, niti i jedan policijski službenik. To je veoma važno upravo zbog toga što time pokazujemo da ne želimo nikakve sukobe. I zato se u to ušlo veoma oprezno i veoma znatno kasnije od samog početka ove blokade. Znači, to je sigurno prošlo jedno, ako su oni bili tamo na tom mestu kada negde oko 21 sat, znači to je 8 sati kasnije. Ali želim da krenem od početka. Znači, mirno okupljanje je slobodno u Srbiji. Policija nikad nije niti će sprečavati bilo kakvo mirno okupljanje. Isto tako, svaka sloboda ima i svoje ograničenje. Ograničenje je to da ne sme da se krši zakon, da ne sme da dođe do narušavanja javnog reda i mira, ugrožavanja bezbednosti drugih ljudi i bezbednosti zemlje. Takođe, postoji zakon kojim se reguliše kako se prijavljuje održavanje skupa. I upravo zbog toga želim da vam kažem da policija tome ozbiljno pristupa. Ovo je prijava skupa koja je dostavljena Ministarstvu unutrašnjih poslova, odnosno Policijskoj upravi za grad Beograd. Znači, skup je prijavljen 30. jula, a onda je i prijavljen je kao stacionarni, znači skup na Terazijama za subotu 10. Onda je kasnije 7. augusta organizator Nebojša Petković, u čije ime je dopunu predao Marko Kovačević, su dostavili dopunu prijave skupa, gde oni kažu da u 19 časova počinje stacionarni deo skupa na Terazijama, gde će se okupljenim građanima obratiti govornici. U 20 časova počinje šetnja od Terazija kroz ulicu Kneza Miloša do raskrsnice sa Višegradskom. Okvirno trajanje skupa je 2 sata. Ovo je prijava skupa. Obavljeno je nebrojeno puta, su obavljeni razgovori gde je isto ta iskazana naša želja da sve protekne mirno. Niko nikada nije rekao da će se ponašati upravo suprotno. Znači, kao što je predsednik rekao, skup je protekao mirno. Naša je procena da je bilo 24, 25, 27 hiljada, znači u tim okvirima, ne pričam sada proizvoljno da bi sada neke smanjivali ili povećavali cifre, nego jednostavno to nije bilo u vreme kad sam prethodni put bio ministar, sad je tehnologija napredovala. Znači, postoje aplikacije i kako se uz pomoć najrazvijenijih softvera utvrđuje tačan broj prisutnih na određenom prostoru kada se to pogleda iz drona. To je to takozvano prebrojavanje tačaka koje ukazuje koliki je broj ljudi prisutan. I nemamo razloga da to ni smanjujemo ni povećavamo. Ali sve što se desilo nakon toga je, se u stvari je pokazalo razliku između mirnog skupa, mirnog okupljanja, a to ne podrazumeva da vi u direktnom prenosu pozivate na kršenje zakona, remećenje javnog reda i mira, blokadu međunarodnih saobraćajnica, ugrožavanje bezbednosti drugih ljudi, čak da pozivate da se upotrebe kamenice ukoliko dođe do intervencije policije, a citiram, kaže se da se poziva na protivpravnu, citiram, borbu za ostvarenje njihovih političkih ciljeva. To je rekao organizator na skupu. Nezavisno od toga, mi smo ih upozorili, pošto došlo se do Višegradske, raskrsnice sa Višegradskom, upozoreni su, kad se čulo kakve su im namore, ponovo su upozoreni da je to kršenje zakona.
Nažalost, nisu apsolutno uvažili bilo kakvu našu intervenciju. Oni su očekivali sukob i tražili sukob. To možete da pogledate iz njihovih izjava noćas. Znači, oni su očekivali, kaže, da intervencija policije bude u 4 sata, zato što tada ide prvi voz za Niš. Znači, očekivali su da ćemo mi da oslobodimo prugu za taj voz u 4 sata. A što znači da su sa ciljem tu i došli. Zato želim da na kraju samo rezimiram. Ukupno je dovedeno 14 lica zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivična dela, 3 zbog sumnje da su izvršili prekršaje i 2 lica koje su strani državljani zbog njihovog boravka, odnosno prisustva u blizini, na protestu u blizini najvažnijih državnih institucija. Policija radi na identifikaciji i drugih lica i, kao što sam rekao, bit će podnete krivične prijave i prekršajne prijave za sve počinioce tih dela. I zaista želim na kraju naravno da izrazim zadovoljstvo što je sve proteklo bez posljedica te policijske intervencije, da zahvalim policiji na visokoj profesionalnosti. Želim svima da kažem da je policija juče o 4 ujutru na nogama i još je na nogama. Više od 2000 policajaca. I znate, nije to samo povodom demonstracije. Oni su svaki dan tu. Jer svaki dan imate masovna događanja u Srbiji. I zaista policija se ne bavi politikom. Ovde je reč o tome da se osigura stabilan javni red i mir, da se poštuje zakon, jer blokada pruge i ugrožavanje bezbednosti ljudi nikakve veze nema ni sa kakvim političkim ciljem. I naravno da u 8 sati jutros, kako me Vesić obavestio, je krenuo prvi voz, uspostavljen je međunarodni i domaći javni, znači železnički saobraćaj, i apelujemo zaista na sve da poštuju zakon i da se ponašamo, da svako može mirno da izražava svoje političke stavove, ali uz poštovanje zakona i bez sukoba sa drugima, bez narušavanja javnog reda i mira. Policija će uvek biti tu da obezbedi stabilni javni red i mir. Hvala. Izvolite, ako imate neko pitanje. Televizija Pink, Jovana Zlatković, izvolite. Dobar dan svima. Predsjedniče, imam za vas 2 pitanja. Evo, malo pre ste to ispomenuli, pisanje regionalnih medija, ali evo, ako pogledamo tekstove u hrvatskim medijima, možemo da zaključimo da su se oni nekako najviše radovali sinoćnim neredima. Pa me zanima vaš komentar na to i da li mislite da je, ajde da kažem, prikladno da se jedna susedna zemlja toliko raduje i priželjkuje građanski rat. A moje drugo pitanje tiče se napadom reportera, predsednika reportera bez granica, mislim da je Salaj u pitanju, on je rekao da ćete vi biti odgovorni ukoliko se nešto desi novinarki Tamari Skrozi, pa me zanima šta ste vi to tačno rekli, ako ćete vi biti krivi za to. Hvala. Ja nisam ovo drugo, da vam budem iskren, ne znam o čemu se radi, pa nisam ja njoj rekao, nego ona meni. Nisam čak ni odgovarao na pitanja. Ništa nisam rekao, jesam nešto rekao. Veljović, u tome sam nešto rekao. Vinete, sam ja nešto odgovorio.
Nisam ništa odgovarao. A dobro, to je verovatno po onoj mantri. Oni mogu da kažu šta hoće o vama, a vi čak i kad ćutite, vi ste ti u stvari koji vodite hajku protiv njih. To sam već naučio, to su trikovi iz nevladinog sektora i zapadnih službi. Što bi rekli, otpisanima je to u Minhenu naučio. Sad nije više Minhen, sad je neki drugi, ali na istom dođe. Kako se zvao onaj? Što je mi Sirca u najmiju? Gašpar. Gašpar. To su ti trikovi. Oni vam kažu, trebalo te ubiti tamo 5. i 6. oktobra ili sve te takve i ne znam šta. I vi mene pitaju kako reaguješ na to, ja ništa, ćutim. I ništa ne kažem. Kažem, ti si odgovora na koji se nešto desi. Što? Pa. To su trikovi Gašpara i svih ostalih. Vi ste uvek, što bi Hrvati rekli, u krivu, a mi smo uvek u pravu. I to je to. Što se vaše prvog pitanja tiče, da vam kažem, ja sam od vladike Sergija zapamtio jednu rečenicu koja je rekao, dokle god oni razapinju, Vučić je na krst. Ja znam da on nešto dobro radi, misleći na Hrvate. Znam da nešto dobro radi za srpski narod. Ja da vam kažem, dokle god sam im ja jedina tema i meta, i niko drugi, ja sam pomalo zadovoljan. Onog dana kada to ne budem bio, zapitaću se gde sam počeo da grešim toliko mnogo, te više ništa dobro za srpski narod ne činim, pa me ni Hrvati ne pominju. Ne govorim o njihovom narodu, već govorim o njihovim oficijalnim i manje oficijalnim medijima kojima na različite načine što služba, što ovaj tajkun kriminalac Šolak upravlja. Potpuno sve jedno. Na isto mu dođe. To je što se toga tiče. I samo još jedan detalj, dakle, oko svega o čemu je govorio gospodin Dačić, zaista su naši policajci brinuli da nigde, bez juriša, bez bilo čega, zamolili ljude da se sklone, da odu. Neverovatno je kako su to... Predsedniče, nije čak ni pendrek upotrebljen. I verujem da će sada biti pritužbe na račun srpske policije, pošto nismo upotrebili ista demokratska sredstva kako upotrebljavaju, recimo, u Evropskoj uniji, kad se obračunavaju sa onima koji zauzimaju puteve i pruge. I to su naši komandanti koji ovde sede, pomoćnici direktora policije, jasno dali naredbu jedinicama koje su tu učestvovale da bude bez upotrebe sredstava prinude, da ne bude povređenih i da ne bude eskalacije sukoba. Izvolite. Dušan Ilić, Euronews. Dušan, izvolite. Dobar dan, gospodine predsedniče. 2022. godine, kada su bili protesti protiv Rio Tinta, tada je vlada odlučila da stavi tačku na taj projekat, na projekat Jadar. Danas su protesti mnogo masovniji nego tada, a da li postoji šansa da vlada sada, nakon ovih poslednjih dešavanja i protesta širom Srbije, stavi tačku na taj projekat? Hvala. Vidite, da vas podsjetim kako ste tada govorili na Euronewsu da su protesti protiv litijuma bili najveći u istoriji, pokazujući slike sa gazela, ako se ne varam. Je li tako bilo? Pa koji su bili veći, ti ili ovi? A tad ste govorili da je bilo 100.000 ljudi. A juče ste sami rekli da je bilo 30.000 ljudi, ako je policijska procena između 24 i 27.000. I policijska, i BIA, i svi ostali su se glasili na tom nivou. To smo vam rekli, dve različite procene, jedna je služba, jedna je policija. A jedni i drugi su po svojim metodama radili. Jer su neki izbacili takozvane slučajne prolaznike koji su kretali u suprotnom smeru i jedni su obuhvatili sve u perimetru. Sa koji je bio veći? Pošto volite onako ampasan da progurate nešto, pa da mi objasnite ne znam šta. Ne, ja sam ponudio razgovore. Da li vlada može da uradi? Pa može vlada uvek da uradi što god hoće. Da li ćete promeniti moje mišljenje? Nećete. Za mene je jedini stav i neće da promeni nikada niko. Osim razgovora. Koji mogu da traju dve godine. Jer se ništa neće dogoditi.
u te dve godine. Ako me ubedite i pokažete mi dokaze, ja sam racionalan i razuman čovjek, ja ću to da prihvatim. Ali da slušam ove gluposti koje sam slušao juče, o 40 novih rudnika u Srbiji, jadarita i tako dalje, ja samo vam kažem, nemojte da lupate gluposti više. Nemojte da izmišljate, nemojte da lažete narod više. Ukupno imamo 28 rudnika u Srbiji. Gde god se pojavi neko istražuje, imali kamena, imali mermera, oni kažu i ovde će da kopaju. Misleći na litijum. I tako plaše narod. Sve vreme. Prekinite se izmišljotinom. Govorim o političarima. Vi ste tu samo da navijate za njih s vremena na vreme. Da, vlada uvek je vlasna da donese takvu odluku, ali ja mislim da će vlada traži razgovore. Pa da čujemo nešto suvislo, nešto smisleno. A ne da moram da kupujem treće oko iz 1987. godine da bih saznao kako će s meseca da ide trag satelita, onda će to da prihvati avion poseban trag, pa će to da nam ostavi trajne posledice na našu decu u nekoj reci. I da se firma Rio Sava zove Sava zato što će iz podzemnih reka da ode u Jadar, a iz Jadra će da ode u Drinu, a iz Drine u Savu, pa da bi nas potrovali, jer tako to satanisti zamišljalo. Vi mene zavitlavate. Svi šalite sa Srbijom, svi zajedno. Vi razumete da je to bukvalno za ludnicu. Ljudi koji takve stvari izgovaraju su bukvalno za ludnicu ili za bolnicu. I sad vi hoćete da ja prihvatim to kao argumentaciju. A svaki racionalan argument sam spreman da prihvatim. I da razgovaram sa svakim. I da ga čujem. Imate racionalan argument, kažete, ova sumporna kiselina na 90 stepeni ugrozit će nam to, to, to i to. Ako je to tako, nema kopanja. Samo mi dođite sa racionalnim argumentom. I verujem da je isti slučaj i sa vladom Srbije. Samo nemojte vikom, drekom, zauzimanjem pruga i izmišljotinama o satanistima i ne znam nija čemu. Jer to ne mogu da trpim. Znate, ipak sam neke škole završavao. Neke fakultete, sad ću i drugi. Da bih mogao takve gluposti da slušam. Sve koliko ljudi je krenulo da napušta kada je slušalo te gluposti juče. Morate ljudima, bre, da kažete istinu. Ne da pričate svašta. Tako da to nije nikakav problem, nego što vi nikada ne možete da se dogovorite kad su vam najveći protesti. Svaki novi su vam uvek najveći. Ovde ono što je očigledno, to je da postoji velika briga naroda na zapadu Srbije. Na zapadu Srbije, pre svega. U Mačvanskom okrugu, Kolubarskom okrugu, Moravičkom okrugu, Zlatiborskom i delimično Šumadijskom. To je to. A sve ovo drugo je druga priroda potpuno. I kao što znate, u Beogradu niko stvarno nije zabrinut za litijum. Druga je stvar što to pokušavaju da iskoriste kao politički rekvizit i sredstvo u političkoj borbi. Ili u Novom Sadu. A ovamo gde su ljudi stvarno zabrinuti, tamo ćemo sa ljudima da razgovaramo. I evo ja vam sad kažem, ja ću da prihvatim argumentaciju koliko je ozbiljna. Samo nemojte da mi dolazite s argumentacijom iz trećeg oka, kako Boga vas molim. To ne mogu da podnesem. Ni vanzemaljce, ni treće oko, ni to da treba da ukinemo farmaceutsku industriju, niti ne znam šta, ništa od toga ne mogu da prihvatim. Ja sam čovjek koji prihvata nauku i rešenja nauke i struke. Predsjedniče, ako mogu... Nemam ništa protiv da estradni pevači dođu, da se družimo, da uradimo šta god hoćete, samo nemojte mi pričati o litijumu. Nađite nekog ko ipak malo stručniji za to pitanje. Ništa drugo. Predsjedniče, samo sam hteo da dodam. Uvažavajući pravo na mirno okupljanje kao jedno od temeljnih demokratskih prava, sloboda, ja moram samo da primetim
kakve veze sve ovo o čemu mi pričamo ima sa vezivanjem dvojice ljudi noćas za šine? Čekajte, je li to politička borba? Šta sad mi treba da čekamo 3 godine da se neko odveže? Znači, postoje načini kako se vodi politička borba. Ne vodi se politička borba na tome, na taj način. Drugo, nisam ja sad postao ministar pre 3 dana. To sam se šalio s predsednikom, pošto smo obeležavali 100 dana vlade, a ja sam tog dana obeležavao 5232. dan u vladi. Pa sve ovo što sad pričam, ja sam pričao i pre 16 godina. Pa Tadić me je učio da nema blokade međunarodnih saobraćajnica. Pa ja sam izvodio policiju da sklenja malinare i ostale. I Vučića. I Vučića. Njega smo i prebili. Izvukao pouke. Prema tome, ja samo apelujem na sve da ostave policiju van, van sve te priče i da se vratimo na neke politička borba se zna kako se vodi. I samo da još dodam ovo, pošto je pitanje, čini mi se da ste iz Euronews, je li tako? Ja koliko se sećam, pošto sam bio na otvaranju toga vašeg projekta, Telekom je jedan od vaših vlasnika. Ili ne znam ni ja. A Telekom... Nije. Nisu oni vlasnici. Pa šta su, nešto su? Pa nešto su ulagali. To je druga stvar. E, nije bitno. A sad Telekom... Telekom, vidim da ga napadaju da će da kupi Kurir ili tako dalje. Pa čekaj, evo Telekom onda drži Euronews, a vi postavljate takva pitanja. A ima pravo, Grivice? Pa ima pravo, nego me malo čudi kad su državni financijeri da... Samo ću nešto da kažem, to je okej, to je demokratija. Samo da nešto vam kažem još. Evo, da probaju da nauče nešto. Znate u čemu je problem bio? Nije bio problem u... svim ovim anarhistima, marksistima, fašistima i svim ostalim koji su se skupili, gde je gro naroda bio najnormalniji, obični ljudi koji su došli zato što su zabrinuti. Znate u čemu je problem? Problem je u neodgovornim političarima. Nikada mi nije palo na pamet. To kada su me prebili, i u to vreme Kokezu takođe sa mnom, žandarmi, Dačić i Miki Rakić organizovali po Tadićevom nalogu. Mi smo samo hteli da prošetamo do RTS-a. Ma Kokeza je slučajno, ti si... Da, vi ste, znam, ja sam bio meta, a Kokeza me zagrlio od pozadi, pa i onda bio. Dakle, suština je u tome da morate da imate... Meni, recimo, ovako nešto nikad nije palo na pamet. Pojma nemam koliko sam godina u opoziciji proveo. 19 ukupno, ja mislim, tako nešto. Bog će znati. Nikad mi takvi idiotluci na pamet nisu pali. To uzmi, razbij gradsku skupštinu, pa uđi. To uzmi, pa blokiraj prugu. Pa to uzmi, pa blokiraj to i to. Jeste vi čisti, bre, ljudi? Hajde uzmite, bre, političare koji znaju šta je država, nekom ti političari kažu, to se rešava na izborima, spremite se za izbore, izađite sa planovima i programima i to je to. Napravite varijantu, proći će vam prevara da nađete 1000 udruženja lokalnih koje ćete da ujedinite, pošto i takva još prevara u Srbiji nije prošla, pa će proći. Evo, napred vam kažem šta ima šansu da prođe. Pa to uradite. Gde vam, bre, ovo, ljudi, pada na pamet? Ja sam, sećam se, kad je bio neštraj glađu Tome Nikoliću. Verujte mi, kad je smešten u bolnicu, laknulo mi je. Ali sam samo čekao da završimo, bez obzira na to koliko su ljudi bili razočarani što ništa nismo radili na ulici. O, sad vam to kažem. Samo da prođe to, samo da izađemo iz toga i da se vratimo i da čekamo izbore. I da pobedimo na izborima i pobedili smo. Bez obzira što je nedostajalo još godinu i nešto dana, tad je godina izgledala i velika. Jer je bila glad u Srbiji. Tad je 550.000 ljudi manje imalo posao. Tad su plate bile 3 puta niže nego danas. Penzije 2 puta niže nego danas. Glad bukvalno bila u Srbiji. Sačekaj i onda dođeš. Političar mora da ima odgovornost, on mora da zna šta sme, šta ne sme.
A oni kao, ej, sakrili smo, pa mi kao nismo znali da oni planiraju da će jedni da idu u Prokop, a da će drugi da idu preko Gazele na železničku stanicu Novi Bor. A vi to stvarno mislite da mi to nismo znali? Pošto ste to krili. Ko deca se igrate? Politike. Ali nije problem što se vi igrate ko deca, na to imate pravo. Nego što ne smete da se igrate životima drugih ljudi. Sinoć su neki ljudi pretučeni. Sinoć su neki ljudi imali udes sa automobilima i uništeno. Zato što ste vi zauzimali nešto što niste prijavili, radili ste sve protivzakonito i protivustavno. Šta je trebalo još neko da pogine na šinama? Neki imbecil se slikao iz one desničarske organizacije i kaže, stao ovako, kaže, ja sam zaustavio Sokola. E, jesi junak, svaka ti čast. A što si pametan, da ne govorim o tome. A šta da se to stvarno desilo? I zamislite da vam se stvarno desilo tako nešto. Da se to desilo da je neko stao na prugu, a da nisu dispečeri uspeli da zaustave voz. Ili ono što najavljaju blokade širom Srbije, gde ne postoji možda takav način zaustave. Ajde, ovde smo mogli i da kontrolišemo. Zamislite kako ćemo negde na nekom drugom mestu. I samo neko pogine. I šta onda? A šta ste u stvari time dobili? Ništa. Zato moraju da postoje odgovorni političari koji u tome neće da učestvuju. Koji će kažu, ne pada mi na pamet da u tome učestvujem. Nikad u životu mi tako nešto na pamet nije palo. Ali reću vam ja šta je razlog. Razlog je taj što nema razlike između ozbiljne politike i Milovana Brkića. Zato što svi broje političari u opoziciji svoju snagu i svoju poziciju računaju po tome koliko su lajkova na neku objavu dobili. A tu je potpuno sve jedno. A tu možete dobijete te lajkove samo na najnegativnije reči koje ćete da izgovorite o nekome iz vlasti. A ne zato što ste nešto pametno predložili. Ljudi, to nije politika. Zato i ne možete dobijete poverenje naroda. Politika je da kažeš i suprotno od onoga što ljudi očekuju. Politika je da se ponašaš normalno. Politika je da se ponašaš u skladu sa Ustavom i zakonom i civilizovano. Da poštuješ protivnika, da razgovaraš sa njim. A ne, niko od njih neće da dođe na razgovore, jer ako se, a, bio si na kanabedu kod Vučića, meni je lakše. Mislim, čeznem, mnogo ću toga pametnog da čujem. Ko Sinović, što sam čuo mnogo toga pametnog. Bolje da sam slagalicu gledao, nešto bi naučio. Trenirao bi mozak. Nego što sam gubio vreme na gluposti koje sam slušao. Govorimo samo o sadržaju skupa. Dobro. Hvala vam. Hajde još jedno pitanje i privodimo kraj. Poslednje pitanje, Zvezdana Jevtić, Televizija Informer. Izvolite. Dobar dan, poštovanje predsjedniče i uvaženi ministre. Juče smo po ko zna koji put imali priliku da vidimo da je opozicija pokazala svoje pravo lice i da koristimo baš svaku situaciju da politizuju i da manipulišu građanima Srbije i sa jasnim i jedinim ciljem kako bi nasilnim putem došli na vlast i putem ulice. E sad, moje pitanje za vas je da li opozicija ima podršku stranaca i zašto uporno izbjegavaju da pitanje litijuma prosto ispita struka i apsolutno to je samo na struci i zašto oni uporno to izbjegavaju? I moje drugo pitanje je kako komentarišete pisanje prištinskih medija koji su napisali da su jedini pravi Srbi oni koji ruše Srbiju. Hvala puno. Što se tiče prištinskih medija i svih drugih medija u regionu, već sam o tome govorio. Što se ove drugog pitanja tiče, ja uopšte ne mislim da oni imaju nečiju podršku u smislu da neko misli da su oni pametni i da su oni spas za Srbiju. Ne. Neki drugi ih ponekada koriste s vremena na vreme i koriste kad im je potrebno za njihove interese, a ne zato što misle da nešto dobro mogu Srbiji da donesu. Meni je žao zbog vaše novinarke, mislim da se Lazić, Branka, da je to ime ono što je doživjelo od ovih marksista, anarhista, onako vrlo imbecilnog ponašanja njihovog, polivanja vodom, guranja sendviča, usta i svega drugog, govori o kakvim je, kako je ne samo odnosu prema ženama reč, jer takvo nepoštovanje prema ženama, da budeš bar malo džentlmen, pa, a ne da glumiš mangupa vas 50 muškaraca na jednoj ženi, koja stoji i koja neće da vam se pomeri, a koja je kriva samo zato što drugačije vidi stvari od vas.
šta da radite. Žao mi je i molim vas da prenesete moje pozdrave gospođi Lazić i video sam jutros da ste imali gotovo neverovatan rejting i čestitam i vašem uredniku. Ali nešto drugo što je važnije je, vidite kako je to zavitlavanje javnosti. Ovo milijarde evra u srpskim rukama. Vidite, to nije naslov od danas. To nije naslov nešto što je rekao Aleksandar Vučić. To je rekao Oliver Dulić, to je 12. februar, mesec dana pre nego što su izgubili vlast 2012. godine. To je bio izborni adut onih koji danas protestuju i koji bi da sruše Srbiju, ne vlast, koji bi da sruše celu Srbiju zbog onoga što su sami govorili. Milijarde evra u srpskim rudnicima. I sve je bilo čisto i divno. Sve dok nisu izgubili vlast. A onda je to postalo najstrašnije moguće. Mi ćemo nastaviti da radimo, da se borimo za Srbiju, da guramo Srbiju napred, da uvek čuvamo mir, da čuvamo stabilnost naše zemlje i uvek sam spreman da razgovaram sa političkim protivnicima, da razgovaram sa ovim nevladenim organizacijama, bilo oni koji su većina, koji su plaćani s polja, bilo manjine koja nije plaćana s polja, ali ću ići da razgovaram i sa običnim ljudima za koje znam i vidim da su zabrinuti i da bukvalno tačku po tačku razmotrimo sve. I bit ću spreman da čujem i pažljivo saslušam drugačije stvarno ekspertsko mišljenje i da u skladu sa tim donosim odluke u naredne dve godine. Imamo mnogo vremena pred nama, mnogo toga ćemo da vidimo i tehnologija napreduje, ali da li nam je sve potpuno poznato, sasvim sigurno da nije. Upravo zato sam spreman sve da čujem, da sve zajednički sagledamo, da sve zajednički vidimo i da tako i donosimo odluke u budućnosti. Hvala vam i srećan rad vam. Želim da čestitam još jednom svim našim sportistima, dakle i Arunović i Mikec i Novaku Đokoviću na fantastičnom zlatu protiv Alcaraza i Perišić za srebrnu medalju i našim košarkašima na zlatu koje su zaslužili a na osvojenoj bronzi i našim vaterpolistima kojima želim sreću da pobede Hrvati. Vidim da su Hrvati napisali ko pobedi taj će biti ispred jer će imati valjda zlato više, tako da kako god, Hrvati su sportska vele sila kao i Slovenci bez obzira na nešto manji broj medalja. Neki naši sportisti su oduševili i prešli ono što smo mislili da je moguće. Neki će se bolje spremiti za sledeću olimpijadu. I meni je najslađe bilo kad je crnogorski komentator rekao, naša reprezentacija. Možeš samo još jedno pitanje za gospodina Dačića? Evo, ostaje vam Dačić. Čekaj bre, nemoj. Ostaje vam Dačić. Ostaje vam Dačić, Stefane. Siguran sam, gospodine Cvetkoviću, da je ozbiljno pitanje, odgovorit će vam gospodin Dačić. Može ti vi da odgovorite. Ne mogu. Da li je izabran direktor policije što se tiče toga i drugo pitanje, da li gospodin Dačić imate informaciju da postoji mogućnost radikalizacije ovih stvari koje su se juče desile na teritoriji cele Srbije i šta preduzimate? Hvala vam. Što se drugog pitanja tiče, samo ću vam reći, ne verujem da postoji želja, postojale su ideje. Ja molim ljude da to ne rade, da to ne rade sebi. Da to ne rade sebi. Nisu im potrebni ni dugogodišnji procesi, ni bilo šta. A nema to, znam ja, neki koji su govorili u Nišu svoje vremeno, nemojte da plaćate struju. Na kraju smo mi nekima morali da plaćamo i struju i plate koje su im oni ostali dužni. A što se ovog prvog pitanja... Što se tiče direktora, on se bira na konkursu, bit će raspisan konkurs. Trenutno rukovode policijom pomoćnik direktora Vasiljević. Ali cilj nam je da u najskorije vreme na taj način dobijemo direktora. A to je ono što ne smeš da izabereš od mene, je li to što su pisali? Ajde, prijatelj, srećan rad vam želim.